Samim tim stekla sam neko praktično iskustvo kako da vodimo razgovor, šta radimo kad vodimo razgovor, a moram da kažem da mi je jako drago što pričam napokon o tome jer sam se nekako bavila uvek nekim angažovanim stvarima koje se tiču kao zajednice javnog dobra i svega što se tiče društva, kao i poboljšanja društva, i onako vapim za razgovorom koji nije preozbiljen, gde ono, možemo da pričamo o nekim stvarima koje su možda na granici zabavnog, a opet mogu da budu vrlo za neke ljude možda inspirativni. To je, opisala si podcast. Još jedan dobar opis ovog našeg podcasta je to što... Iskoristite to slobodno. Još jedan dobar opis ovog podcasta je to što sam ja zaboravio da pritisnem ovo za snimanje uopšte, tako da ću sad opet morati da najavim. Omiljeni podcast, to posto. I sad se vraćam, sad ćemo ono. Dobrodošli u podcast Ozbiljni stručnjaci, podcast u kom pozovem stručnjaka ili stručnjakinju za nešto i onda možda pričamo o tome. Pre nego što počnemo, smijem se zato što sam već snimio uvod da sam zaboravio da kliknem rekord. Uglavnom, pre nego što počnemo sa razgovorom, hvala Patreonima i Matreonima koji nas podržavaju na toj platformi, mada sumnjam da su nas odavno počeli podržavaju, ali samo zaboravili da otkažu pretplatu. Pozivam i vas da uradite isto, znači podržite nas na Patreon i onda zaboravite da nas podržavate, jer realno košta samo 2 evra ona najmanja pretplata, a nama znači da kapne nešto sa strane, koliko daš, super. To je to. Sad opet se vraćamo na gošću našu, ovog puta u ovoj epizodi, to je Lana Nikolić i ona je ovde da ulozi stručnjakinje za radio novinarstvo, jer ja hoću da mi ona objasni kako ja da budem bolji voditelj, možda da se ubacim nekako na radio i to, ne znam. Ja ne bih ništa dirala u tome kako ti radiš, uključujući i ovo zaboravljanje snimanja. Mislim da nam treba ta spontanost i opuštenost, toga stvarno nedostaje i meni je mnogo drago što sam ovde, jer kao ja sam davno slušala ozbiljne stručnjake, još kad ste počeli, to je baš Maple nešto kačila i kao ja sam bila pozvana, wow, Maple crta i sluša ove ljude, daj da vidim. I bukvalno sam se zaljubila u tu opuštenost, jer mislim da nam stvarno to nedostaje, tako da ja sumnjam da bih ovde nešto preporučila da se menja, ali možemo ovako generalno da pričamo o tome šta se ne radi u studiju, šta se radi, kako komuniciramo jedne sa drugima i kao... Šta se radi, šta se ne radi, to zvuči onako... Zvuči malo opasno i dramatično, da. Ajde, daj jedno šta se ne radi, pa onda da vraćam se posle na to. Šta se ne radi? Pa moja omiljeno šta se ne radi je ovo. Hoćeš da objasniš nešto i onda pričaš i tako tresneš u sto. Druga stvar koju ljudi isto vole da rade, jer naravno ne znaju, nadaj Bože, ako ne stigneš da ih upozoriš, ovo. Ovako priča i onda ti moraš kao samo glas ako možete ka mikrofonu, onda znaš kao imaš ograničen vremenski period, imaš 3 minuta, on ti se raspriča ili ona, razumeš, i ovo radi sve vreme, a ti ne možeš da prekineš jer kao ne možeš da se ubacuješ samo pravo prema mikrofonu. Znakovima moraš da mu ono, ili mu namještaš glavu. Ali možeš da ih zbuniš zato što na primjer meni sedi gost kao ti što sediš i onda ja često ne mogu da doprem. Onda su bili najveći... Štiraš ga dole, da. Pa kažu, šutnite me slobodno, ako ja previše pričam, kako da te šutnem, mislim, na šta to liči, razumeš, kako bi to sad izgledalo da tebe šutnem ispod stola, kao, skrati, a meni ono iz režije, znaš, na sve moguće načine signaliziraju, kao, krati ženo, ono, otišlo si preko svake mere, tako da ima svega, mislim, ti si rekao jednu stvar, ja sam već ispričala nekoliko, ali to samo govori o vašoj atmosferi ovde, ono, prilično relaks. Ma da, prilagano, a što 3 minuta, kako to 3 minuta? Pa 3 minuta je radijska forma, mislim, bar je tako bilo nekada, da kao to je neki maksimum koliko slušalci mogu da budu prisutni i da prate ono što se govori. I 3 minuta je kao, mislim, sada se to još iskraćuje, ja moram da priznam pošteno da sam ja mnogo puta to prevazilazila, ne baš u dnevnom programu, jer tu zaista nema mesta za... tu vrstu fleksibilnosti, ali u noćnom programu sam i tekako šišala preko 3 minuta. Lepo, ono malo slušaš, noću se, ono, ideš, voziš se kolima, vraćaš se, ne znam, iz Kruševca ideš za Beograd i onda uvodeš tamo. Imaš 3 sata, da, taman, pa toliko, da, po 4 sata. Onda neko naruči pesmu, pa onda ti kao nekako se povežeš. A, pa ne može baš da se, mislim, ovde nije mogla, moram priznati da mi je to malo žao, nekad smo mogli da nešto ubacimo, ali budući da je muzika uglavnom ranije pripremljena, onda malo bude nezgodno ako neko baš traži, ali ja sam uvijek bila na strani, da kažem, publike i ja želim da svako ima priliku da bira, tako da. Pa jeste, znaš šta, meni je to mnogo bilo zanimljivo baš, jer vrlo retko, mislim,
kao slušaš radio, ajde i to mi interese kao, ali slušaš radio, ali kao i ne slušaš i onda, znaš, neko naruči pesmu, evo, ne znam, Vesna iz Gornjeg Milanovca nam piše, pustite to i to i onda kao, a to oni... su više lokalni radi, znaš, to mi više kao počeo, ne znam, ono, radi u Blacu ili u Kruševcu, razumeš da ti možeš da biraš šta želiš da slušaš, pa ti oni to puste, a na tako nekom, kako da kažem, radiju, kao što je Radio Beograd, koji mislim da je javnog servisa, ima nekih prostora gde može da se vira, ali ne možeš baš u sred radnog dana, ono kada je spakovano sve, ti kao, e, dajte mi ovo. Da, da, da. Ali ne, ima baš na dve stolice, ne znam kako se zove to, gde ljudi mogu da naručuju i pišu. Ima. Ne znam sad kako se zove. Uveče je baš isto neka emisija. I onda... Da, ima i često bude i na storijima. Mislim, ja nisam nikada radila taj tip emisije, moram priznati da mi je malo žao, jer ja volim da ispunjam želju u tom smislu, a nikad mi se nije nameštalo. Ali ovo, to je baš posebno, da. E, pa to, a generalno ovaj i podcast je počeo kao u zonu što je bilo dobro da imamo radio emisiju kao, a to bi bilo cool, pa puštao u muziku i onda smo napravili podcast. A kako najbolje je da se čovjek ubaci u taj radio? Jao, pa to je baš nezgodno pitanje, zato što ja sam to isto pitala prvi put kad sam došla. To je bilo moje prvo pitanje kad sam ušla u studio i kad sam se zaljubila taj posao, što se desilo 3 sekunde bukvalno. Ja sam rekla kako se ovde ulazi i dobila sam odgovor, pa ne može. Šta, nemaju vrata? Kako ne može? Pa kao, nisam se sjetila da pitam je li imate vrata, kao je li moguće, ali mislim, ja sam prosto logično postavila sebi, ok, ima pored mene u studiju, hipotetički kao voditeljke, još 3 ljudi sa druge strane, od kojih je jedan organizator, drugi je tonac i treći je muzičar. Dakle, svi ti ljudi, tučući voditelja ili voditeljku koji sa mnom tada radi, jer sam ona došla i ne znam ništa, kao, vi ste svi, što kažeš, ušli na vrata. Znači, mora da postoji neki način da se ovde ovaj posao radi. Da. Pa da, ali to baš i ne može. Mislim, mogu da ti kažem kako sam ja ušla. Ja sam ušla tako što sam volontirala za tadašnju studentsku redakciju Index. Bukvalno po principu šta god da te zovu da radiš, ideš i pevaš, razumeš, ne pitaš ništa. Može se, može anketa. Kiša, sunce, razumeš, ideš ono i moliš Boga da te zovu ponovo. I onda sam prosto došla u neku fazu kad sam bila spremna da odem i da pitam, kao jel ja mogu ovde malo ozbiljnije da učim nešto. I imala sam ono sreću da u tom trenutku su ljudi koji su bili tu, jel, zaduženi za te neke ono odluke, bili upozorno može, ajde da ono vidimo 3 meseca kako će ti ići, pa ćemo da vidimo kao šta ćemo dalje. I ja sam ta 3 meseca, to se sećam, pošto učiš da montiraš zvuk, da. O čemu ja naravno nisam pojma imala jer sam završila filološki, mislim tad sam još i studirala na 4. godini. I sad kao, ja učim noću da montiram zvuk i kao završim u 4 ujutru, jer mislim ne umeš, ne znaš ti kako, da. Treba baš dugo, mislim kad ti ono vrlo kratko pokažu pa ti kao idi kući ponavljaj dok ne ukapiraš kako. I onda ja do 4 to montiram i ujutru u 9 sam ja na poslu. Ono, mrtva, neispavana i tako 3 meseca. E, sreće što radiš na radiju i onda kao, realno se i ne vidi. Ono, što da, to je stvarno bilo, mislim, bio je veliki benefit, posebno meni, mislim, jer sam zaista u raznim stanjima duha i tela radila. Mislim, ono, u smislu iscrpljenosti, migrene i svega. I onda, samo je bitno da ti se u glasu ne čuje. To je jedino što je važno i to su nas i naučili. Kad uđeš na vrata, kad zatvoriš vrata od studije i ostaneš, ono, samo u toj sobi, sa ono opremom, sve što se tebi dešava, to ostaje ispred vrata, a kada ulaziš tu, tvoj posao je da podigneš glas, da taj glas bude kako treba, da prenese nešto. I meni su često komentarisali voditelji kad zvuče kao da se smeje. Ja sam stvarno čitala po principu, dobro jutro, da li ste se naspavali, danas radimo to i to. Idemo, ne znam, radila sam ekologiji putovanja i sad lupam. Idemo u Latinsku Ameriku. Znaš, bukvalno uđem u taj gas, ono, kako da ih raspoložim, a ja sam, ono, mrtav čovek, razumeš? Bukvalno sam govorila ko Lignjaslav, znaš, onako pipci, ono, ovako vise, on, razumeš, samo što nije pao. Ja sam bukvalno Lignjaslav koji, ono, pevuši u mikrofon, a raspada se skroz. E, to je ukratko. Mislim, ima super nekih trenutaka kad stvarno imaš i snagi, i energije, i naspavana si, i dobro ti je, sve je super, ali kao, ti trenuci kad baš nisi, to je stvarno najteže. To je, tako, ja kad sam radio sa Kinezima, isto... Moraš da uđeš, jer te oni nauče kao, moraš da se smeješ, moraš da budeš kao sav energičan, ne znam. I ja nisam mogao da objasnim ljudima kako, kao, koliko to iscrpljuje. Da. Jer ja kao radio sam 4 sata, 5 maks, ono, dnevno. I onda kao, šta ti radiš 4-5 sati, ali kao ti aktivno, kao sve vreme,
pričaš, smeješ se, imaš mnogo strpljenja i to. Da, tako baš da... je naporno. Mislim, ne mogu da kažem, kako da kažem, ja sam želela to da radim i meni je bio izazov da ja izvučem iz svog tela, koje u tom trenutku, recimo, ne znam, pod migrenom, da ja izvučem da se to uopšte ne vidi i ne čuje i da ja prenesem samo najbolje što mogu. Ali zaista jeste izrazito naporno. A što to radiš? Pa kao, kako bi bilo da ja sad odem na javni servis i budem u zonu, ja, ljudi, što mi se spavala? Znači, ne. Nisam se naspavala, ali vi znate koliko ima sati. Čak sam dobila neku porugu kao voditeljka, zvuči kao da se nije naspavala. Ja bukvalno u sljedećem uključenju budem u zonu, pa znate kako, ono, realno se i nisam naspavala, ali ako biste vi zvučali bolje u 9 sati ujutru, dođite, pa evo, mislim, možete onda... da mi date neki savjet. Bukvalno sam ih da. Tako, ono, mislim, meni je to bilo i način da ih uključim. Svaki put kad sam dobila neki tako negativan feedback, ona voditeljka nije ovo dobro prevela, kako ste to izgovorili, ne izgovara se tako, onda on te je pošalju neku poruku, pa kao, kako mi se obraćate na ti? Obraćam se svima na ti, kao što se vređaš. Da, što se vređate. Ovaj. Ali čekaj, znači ima negativnih komentara i na radio. Ja sam mislio samo na YouTube-u mogu da ti pa, pišu negativne komentare. Pa mislim, mi smo tada imali SMS servis. Aha. I onda ono stignuti SMS. Stvarno zavisi. Mislim, ja sam radila dominantno noćni program i radila sam emisije koje su vezane za mlade. I uglavnom su bili dobri komentari. Ti komentari su se odnosili to što sam sad rekla, kad se osjeti da mi je glas pao, da sam malo umorna. Ili ne znam, ja sam često simultano prevodila. Ako hoću nešto da proverim što su pitali, a ja ne znam jer ja nisam doktorirala na teme svega, nego kao, ne znam, samo ono, nešto. Konkretnih stvari u životu sam nešto kao učila i radila. I onda kao pitaju te nešto, jeste vi sigurni da je ovo tako? Ja kao, jo, Bože, čekaj, brzo da proverim. I onda nemaš ti vremena, idu ti dve pesme, mislim, to je 6 minuta, razumeš? Ja za 6 minuta mogu da izgulam dosta toga, ali ne mogu baš, ne da znam proveriš koliko. Da proveriš 100%, da. Meni kreće ovamo, razumeš, od brojeva mi ono 10, 9, 8, 7 i ja moram da se smislim kako ću da, ono, kako ću da rešim tu situaciju, onda kad simultano prevodiš, imala sam čak i neke situacije gde im kažem, ja sada prevodim direktno sa engleskog, izvinite što malo drugačije ja zvučim nego inače. A kao šta te pitaju to, šta si to mislim, šta si googlala? Šta te pitaju kao... Znaš šta, ja sam radila, mislim, to sad konkretno pričam o toj vikend emisiji koja se bavila nekim zanimljivostima u kontekstu ekologije, putovanja, aha, znaš i tako, i to je kao super, baš je za vikend. Lepo. Kako se zvala? Joj, Bože, Planeta. Promenila ime, zvala se nekako druga, sve čuda se zvala, da, pa se onda Planeta. I tad je bila baš kao Planeta, ako se ne varam. I onda, znaš, kao, oni u stvari, kad ti njima govoriš te informacije, svećam se da je nešto bilo, ne znam, čega ima u banani, kojih sve hranjivih sastojaka. I sad, ja sam prevodila, naravno, to sa engleskog. Otkud ja znam... Kako se na srpskom to kaže, mislim, kao moram da nazivamo... Potesijum, kalijum. Da, potesijum i kao niste dobro to preveli, kao... I ja bukvalno... Šta ja mogu da kažem? Ne možeš to ljudima da ugodiš, ti im potražiš lepo, em spremiš da im kažeš i onda sad im ne valja što... Kao vi znate pre ljudi koliko meni trebalo da vas bukvalno ti 4 sata spremeš. Ma imaju internet, ne gledaju sami. Što slušaj radio da se... Šta čekate da vam ja kažem? Ali ja sam to baš ozbiljno shvatila, ja sam kao bila u zonu, to je moj posao, da ja njima dam najtačniju informaciju do koje sam ja u stanju da dođem. I da ukoliko bude neka greška, ja sam spremna da je preuzmem isključivo na sebe, zato što moj glas čuju i ja sam za to emisiju odgovorna. Nema veze što ima još troje ljudi pored mene tu, oni moj glas vezuju za to. Lana vodi to i onda svaka greška je moja. Da, da, da. A ti si vodila, znači, tu emisiju sama? Da. O, ili si imala neke goste? U toj konkretno nisam, u svojoj emisiji za mlade sam imala, zvala se Perspektiva i imala 2 sezone, prekinuta kad je emitovana, kad je krenula pandemija, ona emitovanje je završeno. Onda sam krenula do oktobra i radila sam je do juna ove godine, kao tu neku drugu sezonu, kao onda bilo noć na programu, tu sam imala goste i gošće. I to su bile omladinske teme, da tako to, kažem. To. Onako, za da, mlade. Za mlade. A što, ne, kad se pitao što to radiš, što intervjuš ljude, što snimaš radio emisiju? A, vidiš, to ti je sjajno pitanje. Baš sjajno. Vidiš, i niko me to nije pitao. Ovo definitivno spada u moje omiljeno pitanje sad od svega što sam ikad čula. I ja počnem da ti kažem, sad si me toliko zateko da ne znaš šta da ti kažem. Mislim, meni je, mnogo mi je važno da čujem šta ljudi imaju da kažu. Mnogo mi je važno da imaju prostor da to kažu i važno mi je da ih neko adekvatno pita i da imaju tu sigurnost u kojoj smeju da odgovore na neko pitanje, ali mislim da je kao iznad svega to da se glasovi čuju.
da ljudi imaju prostor da se iskažu. Jer bez obzira kao na društvene mreže i sve stvari gde mi možemo realno da postavimo što god, da, ali kao imaš algoritam i imaš različite sisteme koje te stvari koje ti govoriš čine vidljivima, odnosno nevidljivima. A ja sam nekako osjećala kao odgovornost da na javnom servisu neko može da kaže šta god misli da treba da kaže, kao ja sam njihovo hrabrivala u svakom smislu da slobodno izraze sve što misle i ono, da sve što se dogodi potencijalno je nešto što ću ja rado preuzeti na sebe. A dobro, ne mogu da kaže baš sve što misli. Ne mogu da psuju. Mislim, tehnički ne. I imala sam situaciju gde mi je gošća psovala, to je stvarno bilo... Mislim, ja sam tek počela da vodim tu perspektivu tada, to je bilo pre možda, ne znam sad, šest godina, ajde. I ja to krenem da radim, ona dođe i kaže u sred emisije, jebote, a ja onako, mislim, to ide uživo, razumeš? Moja faca, ja mislim da je bila samo ovako bela, razumeš, kao duh, ja se okrenem prema njoj ovako polako, a ona kaže, jel ovde ne smije da se psuje? Ja kažem, pa nema veze, ova omladinska emisija. I pokonala sam u pozonu, sad, da. Znaš, mislim, ako se desi, može da se desi. Jesu ti kenjali nešto? Jel viš, ne, ja mogu kažem kenjali. Ne, ne, ali to je baš benefit ovog podcasta. Nisu zaista, ali zato što mislim imala sam sreću jer su ono jako dobri ljudi bili i ono glavna urednica u tom trenutku Milica Kuborović, jedna sjajna žena koja je, mislim, zaista imala uvek prostora i razumevanja za sve što sam ja radila. Nije nikad ništa uzela za zlo, a ja sam zaista se trudila da što više te fleksibilne granice još više raširim, da vidimo šta možemo još da izvučemo iz ovog prostora za ljude. Pa dobro. Je li lepo da pričaš s mladima? Meni je lepo da pričam ovde s mladima. Jest. I ne znam kako da kažem, na primjer, kako biti, ajde, daj mi, ovo je prvi savjet tvoj neki. Kako ja da kažem kad mi neko predloži, na primjer, gosta, a on je stariji čovjek ili žena. A ja neću pričati sa starijim ženama ili ljudima. Kako se to zove? Ageista? Da, ja sam. I boli me dupe. Jer moj podcast mogu pričati s kim. Šalim se, ne, ali sorry. Kao... Nema javni prostor, ovo je moj prostor. Ali kako ja sad da kažem to na fin način da se neko ne uvredi? Recimo, kaže mi neko, oj, ti super, što ne pozvajaš, ja sam u zonu kao, nemam ništa protiv, ali realno meni je, kao, cela stvar je, pričam sa kao ljudima koji su moje godine. A možda kažeš baš tako, kao što si meni rekao, ali opet to zavisi koliko ti osjećaš lično slobode i hrabrosti da kažeš tačno kako jeste. Ja sam dosta naklonjena diplomati, što nije dobro, i onda bih ja verovatno rekla nešto što ne odobravam i ne savjetujem, a to je, pa ja bih radije pozvala ovog drugog ili imam već isplanirano, jer mi se dešavalo da me ljudi pitaju, kao ne u kontekstu godina, nego mi se jednostavno javi neko kao ja želim da dođem, a ja vidim po tome što ta osoba radi, da ne bismo baš mogli dobro da kliknemo. Zato što se desi da ljudi misle da kao oni tu mogu, imaju što da ispričaju, a ti možeš tačno da proceniš posle nekog dužeg vremena rada na radiju i medijima uopšte, kad vidiš osobu otprilike sa kim imaš posla. Možeš da vidiš odgovorne, precizne ljude koji znaju tačno da se postave, a možda je ona, ne daj Bože, da ti nađe neko ko je kao hoće sve i onda ti se ne pojavi na emisiji. Preduhitrila si moje pitanje. Znam si to. Šta radiš kad ti se ne pojavio? Moram da priznam da mi se nikad nije desilo da mi se niko nije pojavio kao u smislu da mi kaže i da zaboravi, ali sam imala dve situacije koje su bile baš ono uznemirujuće. Koje? Jedna je bila kada mi je gost otkazao, znači radila sam noćni program od ponoći do 4 ujutru, ali ja to moram da pripremim mnogo ranije i dogovorimo se sve i sad ona zove me njega i sve je to sređeno. U 7:30 ili u 8:00, sad se već ne sećam, on mene zove i kaže da ne može da dođe iz nekih svojih privatnih razloga. Znači, to je, 8:00 uveče, ja u 12:00 krećem. U 12:00, razumeš, ja govorim tačno vreme i emisija mora da počne. Čime ću ja da je popunim sad? Pozoveš drugaricu drugara, bre. E, vidiš, baš to sam uradila. Bukvalno sam, zvala sam drugaricu, bila pozvana, baš kao super, imala neki sjajan CV. I ja kažem, slušaj, ono, radila se sve i svašta, sad ćeš doći da mi pomogneš. I bukvalno ona došla i ostala je do 2:00, a onda sam ja od 2:00 nadalje, znači naredno 2 sata, čitala neku filozofiju ili poeziju, uglavnom sam jedan deo vremena odvajala za to jer su to ljudi jako voleli. Mislim, ono što je važno tada je samo da ne paničiš. Da. Znači, ako upadneš u paniku, to je to, to je kraj, nema panike. Znači, zovem urednicu i kažem, slušaj, mi nemamo gosta, sad ću ja da nađem. Ali, mislim, to je jedna stvar koju ti rešiš umeđu vremenu. Kao, kad navikneš da radiš u takvom okruženju, onda razviješ i opuštenost i spremnost i poverenje da kao, nema veze, brate, rešit ćemo, razumeš.
Pa da, ali kako da nađeš, na primjer, gosta, to sam isto da te pitam, kako znaš ko ti je sljedeći gost? Mi smo počeli podcast kao s idejom, imamo bre drugare stručnjake za sve, da. Ali nemamo beskonačno drugara da. I onda kad smo istrošili sve drugare, što onda? Pa znaš šta, dosta sam preko ljudi, pitam da li znate nekoga čiji glas bi trebalo da se čuje, ali mnogo toga sam ja gledala po mrežama, pa kad vidim nešto što bi moglo da bude interesantno, onda pitam tu osobu direktno. Jako sam se bojala jedan dug vremenski period da ja neću imati gosta za sljedeću emisiju, da neću naći, da ne znam, nešto će da se desi. Uvek nađeš, jednostavno se namesti. Zato što se širi krug, širi da. Se i znanje da ti to radiš i onda ti ljudi počnu sami da pišu, onda ti nekako stekneš poverenje, pa dobro, ako ja ne znam ove nedelje koga ću da imam, polako, mislim, sutra ću da vidim, nešto će se pojaviti. Ma jeste, ali ljudi su postali mnogo zauzeti, ne možeš da se dogovoriš, mi smo se dogovorili baš brzo. Dobro, to je znači sam ja visoko profesionalna osoba. Pa, to je to, ali mogu ljudi nisu. Ali onda kao, te ne mogu sad, te idem na odmor, te ovamo, te tamo. Mislim da je samo stvar u motivaciji, pošteno da ti kažem. Znači, mora se ponude pare. Pa ne znam da li moraju pare, ali kao možda za neke ljude zaista i moraju, ali ja mislim da ako su ljudi motivisani da dođu i da nešto tu podele, mislim, meni je sve jedno, razumiješ, ovdje ima para i šta se dešava, zato što meni mnogo važno podržimo ovaj podcast. I mnogo sam ga volila od samog početka i kao baš je svež i nekako autentičan i nekako pravi, ono, punje života i znaš, kao mene ne može da motiviše ništa drugo osim toga. Ali ako ti nekog moraš da juriš, kao i to mi se baš dešavalo, da nekog moram ono više puta kao da proganjam, onda sam ja bukvalno bilo pozvano, čekaj malo. Znači, ako ja tebi nisam dovoljno važna, tebe to ne zanima ili kao nije ti dovoljno cool da se pojaviš kod mene, to je okej, ali ja neću onda da te 50 puta cimam. Pa to je to. Da. Upravo si. Ja gledam, isto imam neke, ono, neke goste što sam cimao 100, mislim, nije 100 puta, ali kao, hoću i to, ali onda kao, ne mogu sad, ajde posle, ajde važi, pa onda kaže, i sve se tako... Zato što im nije prioritet. E, pa to. Mislim, sad zvuči baš grozno kad to kažem, ali kao, svi smo radili mnogo stvari, radili smo više poslova istovremeno, ja mislim da postoji jaka motivacija s ove strane da nema šanse da se ne nađe rešenje i to isto važi u privatnom okruženju kao i u poslovnom. Tako i u vezi. Da, mislim, to je stvarno tako. Podcast i radio kao veza. A sad kad kažeš podcast radio, rekli smo na podcast je dobro zato što može se psuje, ne znam, a šta je bolje onda, radio ili podcast, šta misliš? Pa, to je meni sada emotivno pitanje jer ja mnogo volim radio. A i kao, pa zato što sam, osjećam se kao da sam tu odrasla. Ja sam tu provela ono nekih 8 godina, manje više s nekim pauzama i tu sam se bukvalno formirala kao osoba. Mene je radio formirao kao medij i taj adrenalin koji nudi radio, to podcast ne nudi. Gde ti, ne znam, ono, ide muzika, razumeš, imaš sve isplanirano u minut i ti ne smeš nigde tu sad, nema tu ove slobode, znaš, kao da li ćemo mi sad da krenemo ponovo, šta ćemo? Da li se ponovo snimimo, ja nisam snimio ovdje. To ne može, mislim, to bukvalno ne može. Mislim, imaš mnogo, mnogo užu marginu u smislu da sad nešto pogrešiš, a s druge strane, taj adrenalin je to mene jako vuklo, znaš, kad ti imaš on, kad vidiš da ti odbrojava 10, 9, 8, 7 i ti se nameštaš i kreneš, to, kako god da ti u tom trenutku, ti moraš da budeš ono najbolje što možeš da budeš i da vodiš računa, ono, imaš nekoliko monitora, znači gledam taj monitor na kom ide muzika, gledam monitor na kojem mogu da googlam da mi stižu poruke, gledam ono ispred sebe u ljude koji rade s druge strane stakla, gledam u sat, gledam u materijal sa kog čitam, gledam u svoj telefon, znaš kao... Mnogo je to stvari da se gleda. Adrenalin veliki. Ja super. Jedino gledam ovdje u ovo kad odbrojava vrijeme da treba da mi će mi se... Da zameniš karticu. Da. A kako se zove... Pa dobro, a šta mu onda... Pa znači šta, to je to, radio bolje i nema nikakve diskusije. Podcast pa ima dobro što možete psuje. Znaš šta, nisam nikad imala dobro. Kao svoj podcast, još ga nemam, ali kao, mislim da podcast daje fleksibilnost koju na radiju baš nije moguće ostvariti i da možda sada, recimo, kad nisam baš toliko u tom adrenalinu, da bi meni možda više odgovarao podcast u toj nekoj fleksibilnoj formi gde ti možeš više i da se izražavaš. Jer opet, kao, ok, to sa uploadom na YouTube, pa gledaju ljudi, pa ne znam, može da se napravi reels, pa će opet neko da vidi, ali kao jedna stvar je kad ja pričam u podcastu, osjećam se
manje pritisnuto. Mm. A druga stvar je kad pričam ono za javni servis. Mislim, da. To ne samo da sluša moja majka, što mi je dovoljan stres, kao i još ono... I moja majka. Ostalo, da. To, mislim, to je kao užas, ono, znaš da te sluša i još ko zna koliko ljudi, ono, gde god ima predajnik, razumeš, pa da može da dobaci. Nekako, meni to bio mnogo veći stres. Podcast daje tu neku opuštenost, fleksibilnost, slobodu, kada ćeš ti to da snimiš, kako ćeš da snimiš. Pratiš neko osnovno vreme, ali nemaš to kao da moraš zaista da šutneš nekog ispod stola, mada pošteno to nikad nisam uradila, znaš. Imaš prostora, mislim, ja sam radila osetljive teme, onda imaš prostora da ti kažeš nekome, ako ti nije okej, okay, slobodno reci, zaustavit ćemo snimanje, idi ono, radi što god da ti treba, pa se vrati za 15 minuta. Na radiju, kad radiš uživo, to ne može, mislim, može. U situaciji da je kriza. Da. I imala sam situacije gde sam ja otvoreno govorila gošćama, gde je neka baš osvetljiva tema. Ako ćeš da kreneš da plačeš, ako ti nije dobro, znači sede pored mene, to mi je bilo baš kao pravilo, kad god mogu da ih sednem pored sebe, ti kreni da plačeš slobodno. Moj posao je da to rešim. Da, da, znači, da. Kako ću ga rešiti, vidjet ćemo kad se bude desilo. Ali nije njihov posao da brinu o tome. Mm-hmm. E to u podcastu nemaš. Da. Tu vrstu stresa i odgovornosti. Ja sam se bukvalno osjećala kao da sve što ja tamo radim, svaki minut toga da sam isključivo ja odgovorna. Naravno i ljudi s druge strane koji rade svoj deo posla, dakle to onas organizator i muzičar, ali moj glas se čuje. Ja to sve držim na neki način na okupu. Dobro, mislim da je to samo zato što si baš odgovorna osoba. Ne znam, da, ima veze možda, sa formatom, možda, kao mogu možda. Ja isto. Da, kao, ali opet, znaš, kao ne znam da može baš podcast toliko da se kao zategne. Da. Što se radi? Jel misliš, aj ovako prvo, jel misliš da ljudi slušaju radio i koliko slušaju radio? Mislim da mnogo manje slušaju radio, mada pretpostavljam da bi me neki ljudi demantovali. Radio se zaista sluša u kolima, radio se sluša preko aplikacija, ali se meni čini da bi radio morao mnogo da se nekako radi na tome da se približi ljudima, da bude zaista nešto što je njima svakodnevno blisko u kontaktu sa njima. I zato sam ja često pravila fotke iz studija i mislim da sam ono sela ljudima na kičmu. Da. Ono, jer sam želela da ljudi znaju kako izgleda unutra, kako nastaje taj program, da se povežu nekako da shvate da sam ja živa osoba koja tu obično, znaš, čuju samo glas, da vide šta je iza. Koliko se sluša, mislim, zavisi sad koje istraživanje gledaš. Mislim, upitno je koliko su istraživanja tačna. Ja sam uvek vrlo rezervisana sa tim. Sad dok ja nemam ono analitiku YouTube-a, razumeš kako ja da znam koje tebi agencije tamo rade istraživanje i govore, ne znam, imaš taj profil. Pravilo je, mislim, to kažu kao radio se sluša u kolima, to je kao najčešće mesto, radio se sluša dok se sprema ručak, ne znam, to što je uglavnom neki glas koji u pozadini slušaš. Pa da, da, pa kao i podcasti u principu, nego više mislim kao mi ovdje u ovoj emisiji, to jest u ovom podcastu, se bavimo isključivo mišljenjima, ne nikakvim da. Analizama, niti podacima. Da, ja i nemam analizu. Tako da ja mislim da se radi, ovo je moje istraživanje mog mozga. Mislim da se radi, sluša se u kolima, da, ali mislim da se sluša, prvenstveno zbog muzike, a te neke, mislim, ne znam, ja sam bukvalno, kad uhvatim neku emisiju, meni bude cool, ali neću da tempiram da slušam. Da, kao baš da slušaš. I to je kao, ja mislim da radio emisije treba da se samo rebrandiraju u podcaste i onda samo se puštaju isto u isto vrijeme. Pa već postoji, mislim, već postoji taj format u smislu da ti možeš svaku moju emisiju da preslušaš. Puštiš, da. Mislim, manje više svaku. Ali je li ima na Spotify? Naravno da nema. To ti kažem. Šta pričaš, mislim, kako Spotify? To je kao, meni je to negde možda i najporaznije, što je u stvari toliko teško da ti neki formati koji su toliko tradicionalni, da je toliko teško da izađu u neki moderni okvir. Ima ljudi koji su jako moderni i naklonjeni tome da se stvari ubrzaju, da budu bolje, da se ono razvijamo, a s druge strane imaš ljude koji jednostavno idu jako sporo, ne žele ništa o tome da znaju i ti ljudi najčešće donose odluku. Tako da, znaš. Što samo, mislim, to nije nešto komplikovano, samo uzmeš i snimak ono posle, kao što bi okačio na, kao što ide preko, ne znam ja kako već to ti, znaš, samo ubaciš i na Spotify. Pa, imaš samo svoj kao profil tamo, ne znam, ili može bude RTS, a može čak da bude po emisiji kao. Ja mislim da nije komplikovano kao u tom smislu, ali da bi verovatno moralo zakonski da se rešava i u kontekstu autorskih prava, s čime zaista nisam upoznata, da. Što bi verovatno zahtevalo mnogo papirologije i ne znam čega, razumeš, ko zna kojih dozvola. Tako da nemam pojma. Mislim, ja bih lično jako volila da se
učini to malo fleksibilnijim, otvorenijim i znam da postoje neke inicijative na 202 da zapravo, mislim, postoje sjajni ljudi koji baš žele da kao to sve bude što bliže mladima, da bude otvoreno, da radio bude otvoren, da na radio može to što smo se malo prešalili, da na radio može zaista da uđe neko ko želi da nauči posao. Ono što je veliki problem sa tim poslom je što je to je divan posao sa puno adrenalina koji je mene formirao i koji nikad ne bi promenila u smislu u svojoj prošlosti, ali to je posao koji je izrazito slabo plaćen i koji traži da budeš neprekidno tu. Mislim, ne možeš da kao završiš. Da. Da, da, pa vidi, podcast je jedini posao onda koji još manje plaća nego radio, jer ja ovde nisam ni za što plaća. Da, pa dobro, pa evo sad da prilika da pozovemo Patreone. Da, Patreone, molimo vas, dajte pare. Pretplatite se, šta možeš kupiš za 2 evra? Evo, možeš čokoladu. Da kupiš, koju čokoladu? Pa Milku. Ne znam, možda Milku. Milku, ona puno šećera. Neku Basic, najlepše želje. Najlepše želje. Čekaj, brine, moj Basic može nas sponzorišu nekad. Nije loša, najlepša želja. Može se kupiti, ali to da se kažem, 2 evre na mjesec dana, to je ništa stvarno. Tako da, pretplatite se i zaboravite da ste se pretplatili. To samo kaplje, kao kap po kap. To je princip ono navodnjavanja kap po kap. Kao moj deda kad je meni objašnjavao kad je nešto nestala voda, pa se onda pojavila i onda on stavio neku čašu pored, razumeš, u koju je kapala i onda posle tipa 2 sata napunila se čaša i meni kaže, a, vidiš? Pa jeste, kaplje. To je to. Kaplje, nema veze. Možda nije dovoljno da se sad ono živi od toga, ali za 2 godine, na primjer, kad skineš ono 50 evra. Ali ja mislim da kao, nije čak ni pitanje života toga direktno, mada je i to važno, nego kao više to da mi primetimo nečiji rad, brate, ti to treba da sedneš, da izmontiraš, da zbuđiš, razumeš, da napraviš, da pustiš to na mreže, da obratiš pažnju na svaki detalj i kao, mislim, super, ako tebe to zanima, ali kao, zaista moraš nešto i da namažeš na leba. Pa primjer, jeste, da, može da, pošteta. A s druge strane, možeš kaži, pa ko te tara praviš podcast, bre. Ne mora baš svako da, ima podcast. Da, to uvijek može neko da ti kaže, kao, ne znaš šta čovjek da odgovori na to. Mislim, isto su mene mogli pitaju, pa dobro, ako je malo plaćeno, što ga radiš? Da, da, da. Znaš, kako ti da objasniš to? Dobro, ne možeš se raditi svaki posao baš za pare. Ja to, ne, mislim, trebaju ti pare, naravno, ali nemam pojma. Meni, jel može radio da bude hobi? Da, mislim, može da bude hobi za ljude koji imaju neku bazu, da kažem, kod kuće, ili imaju neki drugi posao koji im dozvoljava da u to umešaju radio. Mm-hmm. Ako bazu? Će to kao rade. Pa u smislu pare, brate, dodatne pare, razumeš. Ja sam mislio kao imaš neku bazu, ja sam zamislio već kao, ne znam, dobro, mikrofoni, pa ne znam. Ali mislim, može, pa sigurno da može. Ovaj, ja sam više mislila na formalni deo, ali to već danas zalazi u podcast. Mislim, ja sam za vreme pandemije, pošto nisam mogla da radim kao na radiju, jer ono, nismo mogli da ulazimo kao osetljive grupe, jer je zaista opasno, zato što imaš ono jedan mikrofon i jedan studio i to je sve zatvoreno. Ja sam radila tako što sam pravila Instagram live-ove i onda sam skidala audio pa sam to uploadovala na Mixcloud. I tako sam pravila u stvari ovaj, svoje ono, pandemijske, karantinske, kako god se zvali. Ovaj. Tako da, mislim, može sve da se napravi. Ma sve, kad ima volja, sve se hoće. Ajde, kad ima volja, sve se hoće, da. Najjače. A jel si smisla, rekli si da će da bi volila da imaš podcast, smisla kako će se zove, šta je koncept. Možda smisliš koncept, na primjer, mi kad smo smislili koncept je, nema koncepta. I to je isto koncept. Da, meni se to jako dopada jer negdje je zaista potrebna fleksibilnost, posebno u kontekstu naš ovih svih strategija i svega što ti ljudi govore da treba da uradiš. Moj podcast će se baviti u velikoj meri i osjetljivim grupama, u smislu temama koje ljudi baš ne vole. I sad ja ne znam, pošto je ovo light podcast, ne verujem da je ovo tema za light podcast, ali ja mnogo volim da se bavim temama kao što su, ne znam, kompleksne zdravstvene stanja, marginalizovane grupe, kultura i umetnost, kao šta se dešava sa kulturom i umetnošću, kako mi to prilagođavamo, apropo radija, kako mi to činimo bližim ljudima, kako da oni dođu do toga. Znači, kod mene bukvalno ima svega, ono, od toga ne znam, ja bih volila da čujem molekularnog biologa ili biološkinju, volila bih da čujem nekog koji, ne znam, prošao kroz neki proces ozbiljnog lečenja i ja želim da znam šta mi treba da znamo kada ono, komuniciramo s tom osobom ili kako se ona integriše nazad u zajednicu. Mene zaista zanima previše toga i nekako sam bila u zonu, ja stvarno ne mogu da sad odberem jednu nišu i kao, mi pričamo samo o vrstama šolja, a znaš da
svi te kao savjetuju, znaš, kao da beri nišu, možeš da imaš određenu frekventnost. Znaš, isto sam rekla da ja želim da to bude 2 puta mesečno. Zašto? Zato što ja nikad ne znam kada ću da dobijem migrenu. Ako stavim samo 2 puta mesečno, mnogo manje šanse da na snimanju imam migrenu. Što će uticati na to kako pričam i šta radim. Što vi nećete čuti, naravno. Ali ću ja znati jer ću da umrem. A šta radiš za migrenu? Sara Maja isto ima često migrene, ali bukvalno, koliko sam shvatio, za to nema leka. A mene, na primjer, nikad ne boli glava. Sve zavisi. Mislim, kad imam baš jaku migrenu, onda samo legnem i nadam se da neću umreti. Zaista se osjećaš koja ćeš da umreš. A kad imamo neku srednju migrenu koja može se podnese, mislim, vrlo često sam radila sa takvim migrenama i živ program i vođenje događaja i emisije. Znaš, mislim, to je baš kao užasno je stresno, jer tebi ne sme da se to osjeti u glasu i to je kao čak i sekundarno primarno, što kad imaš migrenu nemaš koncentraciju koja ti je kao normalna, nego ti je glava kuda ti puna nekih oblaka i sve to pulsira užasno i mnogo boli. I onda ja moram kao laserski zrak ono, da se fokusiram, da si ti sad meni hipotetički gost, znači moram da gledam ono, i tvoju mimiku i to što ti pričaš i kao u vreme i u sve i da mi ništa ne promakne, a ono, ne mogu da se koncentrišem. Da. Bukvalno ulažem ono 5 puta veći napor, znači baš je kao bez veze. Tako da, apropo podcasta, vidjet ćemo. Mora da bude fleksibilno takođe. Da. Pa dobro, ne znam. Ako mi padne na pamet kako... A, pitaću ja tebe onda za hintove. To. Ajde sad hintovi. Daj, šta da radim kad ne znam šta da ti pitan sljedeći? Kako rešavaš to? Jao, to ti je mnogo dobro pitanje. Mnogo puta nisam znala šta da pitam sljedeće. Imaš ti kao neki okvir, verovatno, sa kojim dolaziš kad ti dođe gost. Naravno da nećeš kao, znaš, smislit ćemo. Ali ja sam pitanje formirala samo na početku. Kad sam počela se bavim novinarstvom, onda sam imala spisak pitanja i tu sam naučila da zapravo to jako loše. Jer nije tvoj posao da ti čovjek odgovara na pitanje kako si ti zamislila ili zamislio, nego je tvoj posao da pratiš gosta ili gošću i kako oni idu, tako ideš ti. Ako ti baš treba neki odgovor, ti treba da ih povučaš nazad ka tome. Može da se desi kad se ljudi, nekad imaš digresivne ljude, disperzivne u priči, koji otvore neki skroz drugi pravac i ti onda moraš da ih pratiš u tome, a ne stigneš uvijek da zapišeš kao to što si htjela da ih pitaš. I onda ono, ja tačno vidim kako osoba mi prilazi kraju, ono, vidim da je kao, samo što nije završila rečenicu, bukvalno odbrojam u glavi, ono, 5, 4, 3, 2, 1, ja nemam pitanje. Da, i? Pa, mislim, isto važi kao i za sve ostalo, samo treba da ostaneš pribran. Znači, ne sme da se vidi da ne znaš, moraš da se sabereš i da smisliš. Bukvalno, znači... Kako moraš smisliš pitanje, pa da, to mi da 3 sekunde, puna kapa. Mislim, bukvalno, to na radiju naučiš da je kao 10 sekundi je kao 10 godina. Znači, to uopšte nije malo, može da se smisli sve. I onda, bukvalno, ja sam često to radila, pošto kao naučila sam da napravim i uvod i sve. Napravila sam mnogo grešaka, ali kao vremenom izađeš nekim zanatom, ajde da tako kažem. I onda ja krenem, pa dobro, evo, razgovarali smo o tome kako napraviti dobru radijsku emisiju, meni se dešavalo to. I u procesu dok ja to pričam, ja razmišljam, znaš kao, te 3 rečenice su meni dale već, da bih ja mogla da idem. To je isto kao kad odgovaraš u školi. Da. I onda te pita profesor kao, pričajte mi balkanski ratovi, ti si upravo, znači balkanski ratovi, ono je 912. dobro, balkan, znaš kao je onda... E pa da, i onda, a bila je ona lekcija pre toga, sećam se, znaš kao onda se malo dočekaš. Na Balkanu su bili, to je to. Bukvalno tako, samo što na radiju mora malo sofisticiraniji, ne može baš tako da se vidi. I ja svuda govorim taj jedan savjet koji stvarno mi spašava glavu. A to je da se priča sporije za 1 sekund. Znači, moje kao prirodno govorenje je malo usporeno zbog radija, jer sam tamo naučila da relativno pristojno govorim. Ali kao prirodno sam pričala jako brzo, posebno kad sam bila devojčica i mlađa osoba, moj tvoj akcent je isti, ja sam odrasla na kosovsko-resavskom dijalektu i tamo priča se brzo, mislim. A mora, ne, i živi se brzo. Tako je. Znači, ne, nije baš kao laganica, ono, Vojvodine. Da. I onda sam jedna učila zapravo da ti samo ubaciš 1 sekund. Naprimjer, ja mogu da kažem, ja mnogo volim kafu. A mogu da kažem, ja mnogo volim kafu. Dok sam ja to produžila, ja sam smislila što ću sledeće da te pitam. To je jako korisno za padeže, naprimjer, za uklapanje sintakse
kako sklapaš rečenicu. Jer ti kad kreneš nešto da pričaš, onda kao možda se zaletiš previše. Ako brzo pričaš, nemaš mesta da izmeniš rečenicu i njen tok. Ako pričaš sporije, onda kao malo, znaš, meandriraš i nađeš mesto gde možeš da ubaciš, da izmeniš. Ili, ne daj Bože, ako mislim nešto pogrešno postaviš, pogrešno postaviš pitanje ili primetiš da ideš u nekom smeru koji bi mogao da bude osetljiv. To ti daje prostor, taj jedan sekund produženosti, to što sporije, praviš pauze između reči od jednog sekunda više, ti daje prostor da to zaustaviš na vreme, da ne napraviš neku veliku grešku. Ma ja kad pričam brzo, iako napravim neku grešku, ako dovoljno brzo pričaš, to se nije ne čuje. Kao malo pre, sad ćeš ako uspore? A, pa šta ćeš ako neko uspori snimak, a? Pa što ako neko ode i odlično, i odlično. Pa ako sam meme, to znači da sam, kako se kaže, viral. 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 Jao, da bog da neko, ozbiljni stručnici postali viral. Neko mi je skoro pisao kao, ne pravi se ovako reel. Ne znam, neki reel što sam napravio. Kaže, ne pravi se ovako reel, ništa mi nije jasno. Ja sam napisao, dobro, pogledaj cijelu epizodu. Ja kao, pa ne, sad bio je okej, okay, taj lik ili osoba kao, pa ne, dobro, ja vam kažem samo, mislim, ako hoćete vam bude reel viralan, ja sam joj zavno druže, ja bih volao podcast da mi bude viralan, a pusti reel. Dobro, ali za viralnost, kao, postoji pravilo da ti nešto postane viralno, jednaka je šansa kao da sad ovde padne meteor. Mi to ne možemo da znamo. Mislim, to je zaista, kao, možemo da nagađamo šta bi moglo da bude interesantno ljudima, ali mislim da to nekako onda guši i slobodu. Pa da, ti onda ako gledaš šta će bude viralno, mislim koja je, ono... Šta je onda radimo uopšte? Kao, da. Meni je draže kad mi, ono, se neko javi na ulici i kaže, slušam ja tebe kako lupaš gluposti, stalno. Ja sam poznan, a je li to sad kao kompliment? Dobro ili loše? Ne znam. Bio sam na svadbi kad se desilo, pa sam malo onako bio polpijen. Svadba je pravo mesto. Zonu, imao si sreće, ako te ljudi koji idu na ono našu svadbu, mislim, da. To je to. Što bi rekli, TG je uboden. da. Uboden. Dobro, znači to je hint da usporim da pričam. Da. Dobro. Znači, ti si mi sad dala jedan savjet. Šta je savjet broj dva? Vidiš, sad nisam znao šta ću te pitan sljedeće. Usporio sam i pitao te. Pa sad ne znam, vidiš. Ja nemam listu savjeta. Ja obično tako kad me ljudi pitaju, gledam da im pomognem, posebno kad neko se plaši ili kad ne zna kako da nastupa javno. I obično je ovo jedan dominantan savjet koji im dajem. Pitaju me često za govor. Pošto mi, ajde sad, dosta nepravilno pričamo, gledajući onako šire kao zemlja, jel? Imamo to možda malo brže, puno slenga, ono, gramatičku nepravilnost. Ja inače jako volim se akcente, dijalekte i poštujem i kao to je super. Ali ja sve kao, osim beograđanskog. Da. a zato ti kad dođeš kući, ako ubaciš neku reč na beogradskom, minus u svesku. Minus, naravno. Tako da, znaš, najčešće ih usmeravam na te stvari kad je reč o govoru, kako ti sad kao ako želeš da ti govor bude bolji, što mene često pitaju. Ja sam bukvalno svoj govor ispravila tako što sam snimala sebe kako pričam. Ja ne želim da niko ikada nađe moje prvo gostovanje na Radio Beogradu, u smislu prvi moment kada sam se ja oglasila mikrofon, jer ja verujem da bismo mi tu frazu doživjeli u načinu na koji sam govorila. Snimiš, preslušaš, vidiš gde grešiš. Ja sam dugo, dugo sve svoje emisije preslušavala. Čak i sada, kada sam u nekom podcastu, ja to preslušam i umrem od blama vrlo često, ali kao moraš da preslušavaš i da pratiš kako govoriš da bi znao šta da popraviš. Ne nužno u akcentu ili kao u gramatici, nego, ne znam, ja imam to, ja volim da mašem rukama i sad kao meni je ovde prijetno i lepo mi i želim da mašem rukama. Ali ti naučiš vremenom da moraš ono stabilno da držiš ruke na jednom mestu, malo ako hoćeš baš da nešto gestikuliraš. A što? Šta čuje se? I će dodaš mikrofon? Pa ne, ali kao, ne na nivou radija, ali kao odločiti pažnju. Tako je kao bon ton pričanje. Ili kao, pa ne znam, nego ja kao nekako mislim možda je prijatnije. Ili ne znam, na radiju ako sediš, trebalo bi da se sedi prava, da ti bude grudni koš ispravljen i da možeš lepo da pričaš. Naravno sam ja pričala ovako. Što ne treba da se radi. A ja sam pogrbljen ovako. Tako da možda, mislim, možda taj deo sa glasom i sa snimanjem, da to kao treba malo ono, popraviti, u smislu
ako ne želiš da popravljaš, ne moraš, ali treba da znaš gde su mesta. I da onda ako neko dođe sutra i kaže ti, bre, kako ti ono radiš? Ti kažeš, ja baš želim tako da radim. Da. Ali kao stvarno želim, a ne, rekao sam, jer mi je neprijatno. Da. To je kao kad Picasso, kao on je, znaš, kao, a šta vidi ovo, kako crta, ali on je morao da crta kao svi oni majstori prije njega i to, da bi onda mogao da crta. Da bi mogao da izvede jednostavnu liniju, da. To je ukratko, mislim. Tako i za radio. Radio je umetnost, znači. Pa ja mislim da jeste, za mene jeste. Mislim, kao ti neki praktični, ne znam, ja bih uvela među savete to da gost mora da se proveri, ali ne kao u smislu cija bija, nego da moraš da proveriš kakav je neko pre nego što ti uđe u studio i kad uđe u studio. E, to smo pričali, ali ja sad moram samo opet još jednom proverim kameru. Pošto e, super. Možda ga zaustaviš ovde, ono, pa da... No, dobro, lagano. Znači, meni je savjetovao moj gost Jovan, koji je bio u epizodi o psihoterapija, kaže ti pre nego što ti dođe gost, malo sa njim popričaš, popiješ kafu, tamo baš nešto. Zato ne možeš si mi skuo kafu. Da, inače ne volim da kuvam kafu. Šta ne se volim da kuvam kafu? Ne, nego kao ne možeš, odmah ga posadiš u stolicu i kao... Nekada koji hitno priča. Moraš. Da, dobro, ti ne to, moraš. Ja da. Ne moram, pa zbog toga. Nemam čekonicu da dušu ovde, ali ima fotelje, šta ima veze. Pa koliko je to bitno? Koliko je to bitno stvarno? Jest, mislim, jako je bitno, ali i dalje ti ne daje sigurnost da nećeš u samom snimanju u studiju da doživiš neki neočekivani eksces. Ja sam imala to pravilo da meni ljudi kada dolaze, ja se srećem s njima minimum pola sata ranije, da se mi malo ispričamo, da ja njih uvedem na emitovanje, da oni vide kako to izgleda, da mogu malo mene da upoznaju, da vide ko sam ja, da mogu da mi pitaju što god žele i onda ulazimo u studiju i onda ti naravno njih tu pitaš nešto čisto malo da otvoriš razgovor. Mm-hmm. Oni ti se lepo raspričaju, sve to bude super. I onda bam! Uđeš unutra, uključi se samo crvena lampica i ti lepo vidiš kako čovek izgubi boju i više nema ništa da ti kaže. Mislim, to nije pravilo. Da, mnogi ljudi se super snađu, baš budu i pričljivi i otvoreni. Ali to je nešto najgore što može ti se desi, jer ne možda iščupaš iz njega. Mislim, baš sam imala jednu bizarnu situaciju gde sam zvala ljudi da pričaju nečemu što su oni napravili. Znači, neka njihova kreativna stvar. Koga bi tebe zvala da pričaš o ozbiljnim stručnicima, razumeš? I sad ja, pa kako, pa mislim, šta tebe tu zanima, pa šta tebe tu vuče, pa zašto si ovo napravio? Pa eto, pa ne znam, pa... Pa dobro, vidi, sad kad si rekla to, ja tako sam odgovarao isto kad sam došao u Žišku na razgovor za praksu. Mi su pitali, pa kao, dobro, imam taj podcast, kako, šta, jako, pa eto, tako, ne znam, što smo napravili podcast. A što su vam na thumbnailovima, ne znam, ono, ovako, što je nije onako, jako, pa, meni tako izgleda okej. Okay. Nemam odgovor. Tako da mogu da razumem još da su bile kamere, bilo bi... Dobro, to što ja da radim, razumeš? Mislim, jer ako ti meni tako daješ na kašičicu odgovore, ja mogu da napravim pa neke uvode da tu nešto... Mislim, moj posao je da se to ne vidi, naravno, ali imaš ljude koji su baš kao... Mislim, tu jednu situaciju, ja ne znam kako sam je preživala tih sat vremena. Mislim, to je to što ja kažem, ti ne sme da se vidi, zaista ne sme. Ni gost ne sme da vidi, ti ne znaš šta radiš. Ako se ti uplašiš, a gost to zna, mislim, šta će to onda da ispadne, brate? Možeš izgledati kao da držiš sve konce i kad ih ne držiš. A kako onda da znaš ti kakav ti je gost? Mislim, kako ja pozovem nekog... Imaš ograničenje koliko možeš da provališ. Mislim, ja sam imala i to da zovem telefonom pre nego što mi uopšte dođe u emisiju, da sam imala ispričamo, kasnije sam to prestala da radim jer sam stekla poverenje u sebe u smislu kogod dođe, ja ću to da rešim. Možeš, da. Znaš, i onda je kao okej. Okay. Ali, mislim, bude to da uđu i da ne smeju da pričaju, da se uplaše, a druga stvar je da se previše da spričaju, što je u radijskoj formi nedopustivo, jer zaista... Znaš kao, imaš 3 minuta, može se provuče i na 4, ali kao, posle toga baš ne može. Onda moraš da mu radiš Olju Bečković. Šta ona radi? Pa ona da, dobro, doviđenja, hvala, prijatno. A da, to, ja to baš nikada nisam želela da radim, izuzetno kad sam morala, i to se uvijek šalim, pošto imaš staklo i vidiš režiju, ako ti ovo pokažu, to znači momentalno seci kako znaš. Znači, ne može više ono ovako, čisto hint, razumeš, približi se kraju. Znači, ovo je kao žuti karton, ovo je crveni. Da, a ovo je crveni kraj, znači gasi momentalno, a ja ono, ja samo želim da se to lepo zaokruži, da se lepo okviri, da ljudima bude prijetno, ali kao, stvarno ne znam šta je gore. Da li čovjek koji ne želi da priča, koji se uplašio jako snimanja, ili čovjek koji je jako, ono, govorljiv i voli da se...
Ima povlačim paralelu sad sa podcastom. Ajde, povlačim paralelu da. Sa podcastom, jer meni isto tako, pošto ja ovdje moram da dostajem i da gasim i palim kamere, jer nemam ono što može snima za uvijek, i onda ja isto tako gosta moram da natempiram nekako, da prekinem i da mu ono, kažem, e, sad moram do kameru, znaš, ono što si ti rekao pre početka, kao, ne pomaže što sam ja zaboravio kad sam je pustio i da li se ugasila, da li snima, i tu je i taj adrenalin u podcastu. Da, vidiš, znači, ja sad ne znam, mesto adrenalinsko. Isto je, znači, ja ovdje nisam uključen, na primjer, da se snima, onda, ne znam, ova kamera se ugasila, baterija, ovamo puna kartica, znači, u svakom, ja sad gledam ovu kameru, ne znam da snima. Razumiješ, meni tu lupa srce. Meni se mnogo sviđa ta, da, odlično, ne postane tako. Ali taj adrenalin sam ti sebi namješta, što nije ti, znaš. Znam, bude neki gap, kao. Pa ima, znaš ti, kad smo mi snimali prvu epizodu, ikad sa gostom, pošto smo prvo snimili kao zajedno, i onda kao gosta, prvo drugara Diku pozvali, i mi snimili, on došao, još to je bilo za vrijeme korona, snimili tu epizodu, ispričali se, to je presmešno, super, zanimljivo, ona priča o arheologiji, i da spustimo zvuk, i samo se čuješ. I tipa sat i po dva koliko smo snimali, ničega, nema ništa. Joj, i onda je morao opet da dođe sljedeći put. Ali bilo bolje ili gore? Pa iskreno nije bilo, ne mogu, ne sjeća se da li je bilo bolje ili gore. Bilo je drugačije, diplomatski odgovor. Da. Nije bilo gore, nije bilo gore sigurno, ali kao, mislim, te neke stvari. Rekli smo mi, ponovili smo i se stvari, ali nije to. Pogotovo gdje, znaš. Ali, posledno da, forice, ono. Pa da, forice, mislim, ali ne možda da tempiraš foricu. Da, ali mislim da, apropo onog tog pitanja, mislim da se samo naučiš da budeš, da se smiriš i da se sabereš što god ti se dešava, ne možeš ti da pogodiš tačno kakav će neko da ti bude i da li ćete da se preklopite, nekad zaista možete ono bukvalno energetski da ne legnete jedno drugom, mislim. Da, ja sam baš srdačna, otvorena, volim da razgovaram sa ljudima, volim da ih dobro razumem, da je njima prijetno. Znaš, nisu svi ljudi u tom gasu, neki ljudi žele da ih ostaviš na miru. Mislim, znaš, dok ide muzika, ali ja, batice, ne mogu da te ostavim na miru, jer ja moram da znam o čemu ćemo pričati u narednom segmentu, znaš. Ili ti kažu, ne znam, ali imaš pitanja za mene, ja kažem, nemam. Kako nemaš? Pa nemam. Mislim, smisliću sad. Da. Ali kao, ja sam te istražila, znači imam u glavi nešto što mi ono stoji kao neki okvir. I onda sam imala, to je bilo toliko smiješno, to je ona moja omiljena scena u životu, ona vjerovatno sa radija. Kad je došla neka devojka, sad se ne sjećam što smo tačno pričale, i kaže na meni, a šta sad ide? Ja kažem, pa ništa, evo ja sad čitam najavu. I kaže, i šta ćeš da mi pitaš posle? A ono, bukvalno od brojeva, znači vidiš da samo što se nismo uključili, i ja ovako sad im slušali se, govorim, ma nemam pojma, ono, smislit ću, razumiješ. Pa ona, znači ja sećam njene facije, koja je samo izgubila svu boju, ona pogledala me u šoku, kao, kako možeš to da kažeš? I ja kao, pa mislim, čitala sam sve o tebi, što sam mogla nađem, razumiješ. E pa dobro, tako ja isto. Ja kad dok ne stavim slušalice, šta si čitao kažem, meni? Dobar dan. Ne čitam, nego kažem, stavim slušalice i ne znam šta ću biti. Da, pa dobro, ja mislim da to je dozvoljeno u nekim situacijama, ali da to opet zahteva, to nije savjet koji bih dala nekome ko tek počinje, stvarno mora da se spremi dobro. To je više nešto što ti stičeš vremenom kad stekneš poverenje u sebe, i to i dalje podrazumeva pripremu. Znači, to što ja mogu da se snađem i što imam ono otprilike poverenje u sebe, to ne znači da ne moram da imam neku osnovu od koje počinjem. Ja sam obično imala najavu napisano i onda se na najavu oslanjam, u odnosu na, recimo, ne znam, šta si ti radi u životu, čime si se sve bavio, meni to sve piše. Da. I onda se ja na to oslanjam. E pa to, ali kako se pripremiš? Meni je, na primjer, ja kad hoću da osmislim najavu u smislu da kažem nešto, i čak i za Patreona kažem. Ulo si Patreon za mene rekao, ali ti veraj. Pročita si dva teksta na Google-u. E. Kažem, koncept je, nema pripreme. Znaš šta, razmišljao sam i o tome. Ajde ovako, prvo kako si pripremaš? Šta čitaš samo osobi, to je to? Pa opet zavisi ko je, ali uglavnom sam ja, ako postoji pisano nešto o toj osobi, bilo da ona davala intervjue ili video ili šta god, ja to moram da prečešljam. Mislim, onoliko koliko mi Google dozvoljava. Ranije sam, kad sam počinjala, i previše sam se spremala, i onda mi je bukvalno jedna koleginica predivna sa Radio Beograda 202, Jelena Knežević, rekla, nije tvoj posao da ti poznaš njihovu biografiju bolje od njih samih, tvoj posao je da se pripremiš osnovno, u smislu da znaš sa kim razgovaraš. Ali kao, ne možeš, mislim, ima neki ljudi koji baš nisu toliko prisutni online, razumiješ, ja sam se baš bavila kulturom, neki ljudi jednostavno samo rade taj svoj posao, lupam grafike, znaš, i nije da daju intervju svakog drugog dana, i onda je nema materijala, ja kopam, razumiješ, ono svuda, gde god mogu da nađem, i onda sam se opustila, u suštini je najbolji izvor osoba, mislim, ako imaš tih pola sata pre ili koliko već, onda pitaš. Da.
šta je tebi važno? Ja sam ih to uvek pitala. Ne šta ti želiš da pričaš, jer ja mogu da želim da pričam sad o čokoladi, razumeš, ili o kafi, pošto kao volim kafu, ali šta ti je važno? Šta, da, da, ljudima su stvari, kad im kažeš važno, to je bukvalno odavde ti je važno. Mm-hmm. To ih pitaš, znaš. Mislim, šta je tebi, šta tebe nosi, o čemu je tebi nezamislivo da ne govoriš? Ili gde nikad nigde nisi govorio o nekoj temi? Šta bi voleo da te pitaju, da te nikad nisu pitali? Da, zanimljivo je. Ali onda ali ti ako kažeš nekom šta bi volio da te pitao, nikad nisu pitali, onda tu nema elementa iznenađenja kad ja pitam nešto što te nikad nisu pitali. Pa dobro, imaš toliko prostora da napraviš iznenađenje, znaš. Nešto skoči. I prekidamo snimanje podcasta. Ali mislim, drugi taj parametar je ne samo to iznenađenje, nego šta, mislim, oni šta da rade, recimo, ako ih pitaš nešto što im se baš ne sviđa. Jer ja imam to, ja sam ih uvijek pitala šta ne želite da vas pitam. Ja ne mogu da znam ako je osjetljiva tema, pa mi je došao neko ko je u procesu lečenja od nečega. Ja moram da znam šta ne smem da pipnem. Mislim, šta ja znam, razumeš, šta je tebi trigger. I onda oni kao, ne, pitaj šta god želiš. Dobro, znači vi imate opciju leptira i slona. Ne znamo slonu, ali znamo leptiru. Aha. To je, znaš, ko ne ispitu. Znači, pitala sam da je nešto na što ne želiš da odgovoriš, samo zaobiđi to moje pitanje na kulturan način i kreni da pričaš o onome što je tebi blisko i što možeš da bez onog ikakvog osjećanja neprijatnosti ispratiš. Da. A jel imaš ti nešto pre nego što pričaš sa osobom, šta bi ti volila? U smislu kao neko ko je voditelj, intervjuer, kako... Kao šta je meni idealan gost, ili? Pa ne, nego kao sad tebi dolazi neko u gosti i ti si uzavno, moj cilj iz ovog razgovora je to i to. Ili ne. Ili prosto dođe ti neko i priča to. Pa sve zavisi. Previše puta sam to rekla, zaista je tačno. Nekad jesam imala cilj, zavisi koja je tema. Znači, nekad baš želim da tema sama bude vidljivija i da ta osoba meni pomogne da mi to zajedno učinimo vidljivim. Mm. Nekad mi je najvažnije na svetu da se ta osoba vidi viđeno i da zna da su je čuli. Znači da ima to osjećanje prepoznatosti, topline i uglavnom mi je to bilo centralno mesto. Ono što mi je uvijek bilo prisutno za sve, to je, i što je prisutno generalno u mom radu, to je osjećaj zajedništva. Da smo zajedno u tome i da u tome što ta osoba deli, u tome što ja vodim taj program, u tom trenutku ono, epicentar je zajedništvo, u smislu nismo sami u tome što govorimo. Jer jedno je kada mi pričamo o izložbi koja je relativno jedna onako opuštena tema, manje više zavisi šta je centralno mesto izložbe, a drugo je kada pričamo o nečijem ličnom iskustvu, gde recimo neko govori o strahu od greške ili o tome kako je postizao ili postizalo određene stvari, pa koliko je to bilo kompleksno i teško. Znaš, baš zavisi od toga kako... Možeš da budeš zavisi i psiholog. Zavisi od čoveka do čoveka. Od čoveka do čoveka? Sam rekao, ti se odlakša malo? Odavno, kao da neki davni prijatelj mi se javlja kroz mene. To je to. Meni je tako kad te slušam da pričaš, da tako, da? Tako mi bude malo... Osjećam se kao da sam otišla kući. Pa da. Dobrodošla kući. Kako te, tamo tvoj kraj, to je poznat je po šljivama, jel da? Da. Šljivama. Jel imaš ti šljive? Sada ne, tamo. Da, ali brala sam šljive i to je ono vrlo jedna neprijatna uspomena. Branje bilo čega je baš zajebana stvar. Pogotovo, ja sam brao sam i kruške, ali brao sam jagode. To je baš zajebano, zato što su do zemlje. U jagode nisam, da moraš na zemlji da budeš. Užas. Jabuke sam, brate, brala, šljive, orahije, šta još, čekaj. Znaš za izreku da se orasi beru, kako kaže, orasi se beru nogama. Tako nešto. Šta ne? Orasi se beru nogama, ali ne mogu sad tim zašto. Ali verovatno zato što kao imaš, ono, moraš da ga napipaš na zemlji nogom. Pa to. Napipaš ga nogom. A ima i nešto, to sam čuo, to nisam video. Nešto kao lopta od žice. Dobro. I kako sad ovo najbolje da objasnim, da opišem. Zamisli, na primjer, dve ovde, kao zamisli zemlju. Dobro. Zamisli zemlju. Dobro. I onda one su meridijani, oni što idu od polova. Ili, ali znaš na šta mislim. Da, linije. Ona linije. Zamisli to, samo to je, ti meridijani su žica. Dobro. Znači tako neka lopta od žice koja Dobro. Ide tako spojene na polovima. I za koju je vezan neka drška. Uh-huh. I onda ti to guraš, ona se kotrlja, ti to guraš i ta žica, pošto pritisneš malo, orah tačno upadne kroz prostor, idealno. A ne može da izađe. Tako, i onda idealno. S njom ideš samo i tako zapravo kupiš. Nikad nisam vidio to, to sam samo čuo. Vola bi da to vidim, lepo što si to pomenuo. Da sam ja to imala kad sam bila dete, živ mi je bio vjerojatno lakše. Da. Eto, tako da to je sprava za branje oraha, ne znam kako se sad su i to zove. Čuli. Eto, to smo stručili. Za
Da, eto, to su vam ozbiljno. Nego, šta da radiš ti ako tebi dođe gost koji je, na primjer, baš neka budala? Pa... Ili vidiš ga da je ono, znaš, jel ti si tu pogrešila što nisi provjerila ko ti je gost? Pa, mislim, neke stvari ne možeš da vidiš. To je ono što sam pričala. Baš je teško, jer jednostavno to je vrlo specifična situacija. Moraš da imaš nekoga kome je taj neko već bio gost, pa da možeš da pitaš kakav je. Mislim, što radiš ako je izuzetno nekog za koga ti nikako baš nije jasno gde spada. Šta da radiš u situaciji gde, ajde da se izrazim korektno, ne možeš da kontrolišeš gosta, jer je to zaista moguće. To je sjajno pitanje, evo ja to kad sam pomenula naježila sam se, to je stvarno jedna najstrašnija situacija koja može ti se desiti zato što program ide uživo i ti ne smeš da, nigde da, ni da pokažeš strah, ni da izgubiš konce, ni da izgubiš ono kontekst u kome se nalaziš. Ja sam odgovorna za to, znači ako bilo šta krene naopako, razumeš, nema niko drugi da bude okrivljen za to, da tako kažem, čak ne ni na nivou posla, nego kao ja održavam neku sliku o nečemu i ti slušalci će da pomisle, uvola ova ne zna šta radi, razumeš? Znači, moraš biti prisebna, prisutna ili priseban, kako god, razumeš? I samo da podsjećaš sebe, ja sam u kontroli. Ali znači, možeš ti da izbaciš osobu iz emisije? Pa, mislim da bi moglo, da bi morao biti baš ozbiljan eksces, znači da ne bi mogla da bude neka bazična stvar, tipa ne znam da je neko pijan i da baš ne zna šta radi ili da te ugrožava na neki način, znaš, onda verovatno bi moglo da se prekine snimanje. Ali verujem da sve što nije ugrožavajuće, nekako ti moraš da izguraš do kraja. Nisam imala ni jedan toliko neprijatan moment, ali sam imala jednu situaciju gde mi je došao čovjek za kog nisam baš sigurna šta je uradio pred dolaskom emisiju, znači da li je alkohol ili neka droga, razumeš? Što ja naravno tada blaženo nesvesna i tek počela novinarka, nisam pojma imala, razumiješ, ja sam samo mislila čovjek možda umoran ili nešto. Možda ima migrenu. Ma, mislim, posle sam razumela kao, kako da prepoznam. A kako si, šta je? Pa, samo je pričao jako usporeno, nije uopšte mogla da me prati šta mu postavljam od pitanja, pritom je to bila emisija koju ja radim prvi put, znači neki muzički tip emisije, jer kao ti kad počinješ, ono, učiš o svemu i svašta i stavljaju te na šta god mogu da te stave, da se što više izveštiš u poslu. Ja se nikad u životu nisam tako uplašila, a naravno da nisam to smjela da pokažem. Mislim, ko šta da mu radim, razumeš? Možda je to test bio, možda su to izradio poslali kao nekog glumca da se pravi. Što imam utisak da je to bio neki stariji čovjek? Pa onako, onako. Mislim, neke srednje godine, pa ako se dobro sećam. Da, ali baš je bilo strašno. Mislim, za mene je bilo strašno. Bude baš onako, mislim, može da bude zaista svega. Možda bude svega. I to je razlog zašto ja mislim da taj posao ne može da radi baš svako. To je posao u dinamičnom okruženju, što kažu. Da, mislim, može beneficirani radni staž. Ili da? Da. Ja mislim da kao, meni se najviše dopadao baš taj adrenalin, to što ti ne znaš stvari, što može da ti izleti bilo šta, bilo kada. Mislim, ti ne možeš da kontrolišeš vesti. Ti dok vodiš emisiju, može se dogodi bilo šta na polju, razumeš, ne mora biti loše. I onda ono kao na TV-u, kao tebi neko šapne. Šta se, ja sam tako, dragi slušalci, dešavalo mi se, da. Jel da? Ali to je baš cool, to je baš cool. Meni je to bilo super, ja sam to mnogo volela. Mislim, te situacije gde ti kao prekin program zbog nečega, gde ti kao moraš biti tri puta više pribrana i ono stabilna i kao sad čitam ovo, ušla je nova vest, to mi je ono favorit. Mislim, ja sam te izuzetno krizne situacije zapravo najviše volela. I ono, ja mislim da imam duboko adektivnu ličnost na taj hormonski skok, šta god da se desi, ono. Izrazito adektivno. Ti si adrenalin junkie. Jer ti baš osjetiš ono kad to se prođe, ti to uradiš top. Ti osjetiš takav ono, ja ne znam, to, ma kakva droga. Mislim, ono, ja mislim da ništa ono što ti potencijalno možeš da, ne znam, učiniš, da se napiješ, da ne znam, da odeš, da uradiš, da skočiš iz aviona, što sam isto radila. Znači, ništa ne može da se kao meri sa tim osjećanjem, ali sam ovo pokidala. Da, ali posle toga baš ide kao jak spust. Da. Jako se umoriš. Toga nema na podcastu. Kako ću sad raditi podcast? Pa ne znam, mora nađeš sebi. Možeš da napravim neki adrenalin. Radi live podcast. Ja sam razmišljao kao, kako bi izgledao kad bi radio live podcast? Ali kao, mislim, svakako je posle bi ostalo snimljeno, to bi ljudi gledali posle. Da, onda nije, onda je samo tebi stres koji nisi morao da imaš. Da, da. Mislim, opet bih to možda malo... Ko voli. A šta se da te pitam? Da. Ja se isto prezivam Nikolić. Da. Skabirala sam, htjela sam da ti zezam neko. Ajde. Ja se isto pričam. Imam dva. Ovo je moj, kao,
kako se kaže, conversation starter. Aha. Imam dva conversation startera. Dobro, da. Za slučaj da zabranim šta se eto, sad ćeš ti da kažeš kako je da počnemo razgovor sa gostima koje evo, ne znamo baš. Evo, hoćeš da slušaš? Ovo je moje, da, da slušaš, kao ovo služaj. Ne, nego hoćeš da čuješ. Ovo je moj prvi, znači, ja se prezivim Nikolić. To je isto. To je moj, šta ti, koji je tvoj odgovor na to? Uf, pa kao ovdje mogu da ti kažem, pa i ja. Ali ja baš sad kad to pomenu, ja nemam conversation starter, skoro mi je drugarica poslala reels, toliko sam se smijela. Ovaj, ne, kao kako ide, mislim, moralo da kažem na engleskom, nešto kao smislu, have you ever felt like there is no sense in the world, like everything is meaningless? I ispod stoji njena poruka Lana conversation starter. Da, da, ali da, bukvalno da, da. To sam ja. Znači ja tako random ono osobi, ja kad čim upoznam nekoga iskapiram kao otprilike gde smo, zašto mi treba jako kratko vreme, jer kao iskustvo, i onda bez ikakvog ono, ja nemam jedan conversation starter, da, da, nego obično egzistencijalistički i nepotreban nikome i neprijatan za većinu. Pa da, ja isto volim da pitam, na primjer, moja tema su vanzemaljci i tako to. I onda sad malo se osjećam bez veze od kad su objavili da kao vanzemaljci postoje, mislim, objavili. Da, da imaju one i... I onda kao to više nije toliko kao, znaš, kao tabu, pa dobro, da. Već smo vidjeli. Moj drugi conversation starter, ću ti kažem samo da idem provjerim kameru. Drugi conversation starter sam smislio dok sam se vraćao kući juče ili prekiče s posla vozom. Spremao si se za ovaj razgovor. Da, spremao sam se u glavi za ovaj razgovor i vidio sam kupus koji raste na putu, neki kupus, bukvalno na putu na stazi nekoj pored njive. Kako je to čudna stvar. I kao, vidio sam, a šta ti tako dođeš da me kažeš osobi? Da, i sad ja kažem, vidio sam juče kupus. Na, razumiš? Poenta, ovako ja gledam na voditeljstvo, poenta je da ti samo šutneš loptu gostu i da vidiš šta će on da uradi s njom. Možda mu prođe kroz noge, a možda i nešto ono, napravi izvede, zanimljivo da, neki, neki, i, onda ti, i onda krenete se da dajete. To je točno, to je dobar opis, to je jako dobar opis. I ujedno podsjetnik na, ono, za ljude koji vode program ili žele da vode program, da nije poenta da se samo oni čuju. Jer baš imamo to kao... To sam ja radila na početku i to je negde normalno gde ti kao nikad nisi čula svoj glas i tebi je to sve kao wow. I, mislim, ja sam isto imala slušalice i baš kao to ti daje neku vrlo, vrlo interesantnu poziciju. Ali vremenom ti naučiš da nije ono, nije tu razlog što taj čovjek sedi tu da bi ti pričala uvod od 5 minuta, da, razumeš. Nego razlog je da se taj čovjek čuje. I onda ti baš, ko što si ti rekao, baciš mu loptu i gledaš šta će da uradi s tom loptom i samo kontrolišeš uslov, razumeš da lopta ne ode u kukuruz, u komšinu njivu. Komši da izbuši. Ne razumeš da uleti mu ne znam šta god što ne treba, jel? Mislim, bukvalno tvoj posao je da ti kontrolišeš uslovno rečeno štetu, znači da ne nastane nikak problem i da ta osoba ako je moguće se osjeća što prijatnije i što bolje. Ja sam imala u toj prvoj sezoni kada sam imala tu mogućnost da to uradim, drugu sam snimala. Dakle, nije bilo uživo. Ja sam imala centralni mikrofon koji je ono za voditelja i dve stolice, svaka sa druge strane stola. Moje pravilo je bilo da mene i gošća sedi pored mene. Osim ako izuzetno, da, bukvalno ovako pored mene, znači mi razgovaramo i pričamo u isti centralni mikrofon, što inače nije dozvoljeno, mislim kao ne bi trebalo zbog kvaliteta zvuka. Da. Meni je bilo mnogo važno jer su mi često dolazili ljudi koji se boje. I meni je bilo mnogo važno da ih ja držim za ruku, da mogu da ih zagrlim. Ozbiljno. Da, ja sam tako cijelu emisiju, držim nekog za ruku ono, i samo gledaš kako ono, uhvatiš nečiju ladnu ruku, ono, umire čovjek od straha i do kraja emisije ono, baš vidiš kako se opuštaju, da. Kako se smire. U suštini meni je bilo važno jer sam se ja kao mlada novinarka izrazito mnogo plašila i trebalo mi je godinu dana dok nisam uspostavila govor koji vi sad danas znate i to kao posle još dodatna vežba. Užasno sam se bojala i prvi put kada sam čitala servisne vesti, što je bilo strašno stresno jer imaš bukvalno čitaš vest pa ide ono neki jingle kao neki znači ono zvučni presek, nisam pa onda popolno, još jedna, pa zvučan je, razumeš, i do kraja tako, imaš, ne znam, sad 6 ili 7 i ti ne smeš tu ništa da promašiš, mislim, tu imaš tačno šablon kako se radi, razumeš, kad se to dešava, ti podižeš ruku.
za mene tada je to bilo prestresno, previše stvari koje ne mogu da obradim, ono, užasno se bojim. Ja bukvalno sedim i ovako držim taj papir i ovako se tresem. I kao, moj glas je super, kao ne čuje se ništa, ali šuška papir. Da. To si imala, ona prepričava kako šuška taj papir, to su moje ruke koje se tresu. I moja koleginica Ružica Vrhovac koja je sedela pored mene, jer sam ja prvi put čitala, imala isti primjerak vesti i koja mi je rekla, samo ako vidiš da ne možeš, samo stani, ja ću da produžim. Da. Niko neće primetiti, bit će sve u redu. I taj moment da je neko sedeo pored mene, kada sam bila najuplašenija u životu, je posle nešto što sam ja rekreirala za druge ljude koji su izrazito uplašeni. Mm. Da, to mi je bilo baš važno. Da, to je baš cool. Meni je palo na pamet skoro da bih, pošto kad sedim, ovako je okej. Okay. Mislim, meni je okej, okay, jer ti si tu, kao nismo mi, nema puno između nas neke, znaš, da, nisi prostora. Ti tamo na kraju ili nešto, kao tu smo negde. Razmišljam šta bi bilo da neko sedne pored mene, onda sam, kao kako ću, mora gledam ovako. Znaš, pa ne, kad pričaš ti onda ispraviš, možda malo samo dijagonalno ovako, pa da možeš da gledaš i tu osobu. A mislim da bi bilo tebi to ne treba, pošto podcast je dosta, stvarno mnogo opuštenija forma, da. Ali ovde mislim da ljudima bilo baš važno i meni je bilo važno i negde mi bilo super na kraju kad neko dođe i kaže mogu da te zagrlim, to mi je bilo kao, znaš da je nekako da mi je bilo dobro, da izlaze sa nekim pozitivnim osjećanjem, možda i sa željem da se vrate. Posebno ljudi koji su volili radio, bilo mi jako važno da žele da dođu. Jesu prilazili ljudi kao, što me ne zoveš u emisiju da ja da znam? Pa nisu tako, ali imala sam situacije gde mi neko piše i pita kao, pa jel mogu ja da dođem, znaš. Mislim, sve zavisi opet ko me pita, jer apropo onoga da proceniš kakav je gost, ako ja vidim da tu meni ne izgleda baš, ili ako žele baš da se promoveš, to baš nisam dozvoljavala. Znaš, ono da previše da to. Kako znaš kad ti neko pita? Mislim, pa mislim, iščačkam. Mislim, znaš, nekad mogu da vidim, ali kao dođe i kaže, e, mi moramo da iščitamo ovo za projekat, ne znam šta. Ja kažem, slušajte, znači, mi imamo sat vremena, ono, ovde, sat vremena formalno u kojima je 20 minuta govora, 40 muzike. Znači, ako želeš da 3 minuta pojedeš na pričanje ko ti je dao para za ovaj projekat u kojem ćeš sad ukratko da govoriš, ono, to je tvoja želja, ali ovde ja određujem pravila i to ne može da se desi. Jer ja bukvalno sam bila u zonu, postoji plaćena reklama na RTS-u, ako žele da se reklamiraju, neki izvole, neka plate, a 3 minuta ono u prostoru koji sam i ono izborila zajedno sa nekim sjajnim ljudima, za mlade, razumeš da ti meni sada tu pričaš o Europskoj uniji, ne znam kome, kao molim te, mislim. Kao baš nisam bila ono, u tim stvarima nisam bila kao friendly i takođe za unošenje beležaka. Dođu ljudi sa sveskom, kao imaju oni isplanirano šta će da kažu. Ja kažem, ta sveska ostaje u režiji, vi volite bez nje. Kao šta da radim? Ja kažem, ništa, evo ja ću tu budem pored vas, vi nemate šta da se sakirate, ja sam tu da vodim račun o svemu. Vaš posao je da uživate. Znači, bukvalno ja sam se zezala sad kad sam snimala za drugu sezonu, vi ste došli u spa, ali mi nemamo bazen. Znači, znaš kao, ne možeš da mi uneseš svesku, jer mi treba da pričamo. Ako ja moram, kad ti mene nešto pitaš, ako ja tražim po svesci ili po telefonu, pa krenem i čitam. Mi ne pričamo više. Šta? Znači, mi ne pričamo, šta je to? A je se posvađala nekad s nekim gostom? Onako, znaš, kao imaš emisiju, na primjer, i kao sve vodiš, sve je okej, ali vi ste se posvađali negde usput? Pa nisam se posvađala, ali sam imala jednu malo kriznu situaciju gde su mi gosti pričali o njihovoj mami, tome kako se ona lečila od kancera i kako se sama izlečila. Aha. I, znači, za mene koja se nalazim tu na centralnom mjestu i kontrolišem sve u tom trenutku, jako je opasno da ide u program promocija samolečenja nečega što je izrazito opasno i što zaista mora, mislim, ne postoje džabe timovi stručnjaka koji to rade. Ako neko to želi da radi, ja ne mogu da utičem na to, ali ja zaista ne smem da dozvolim promociju toga. I onda sam ja bukvalno celu emisiju morala da vraćam nazad. Da, ali mi se nalazimo na javnom servisu i ne možemo da promovišemo tu vrstu sadržaja na takav način. To je možda bio izbor određene osobe, ali ja moram, znači moj posao je da usmerim ljude na stručno. Ti imaš kao disclaimer, kažeš. I da, da. I to sam radila previše puta za jednu emisiju. To je bilo baš ono na granici. Stvarno sam bila u fazonu, da li vam je jasno da ne možete to da radite? Da, da, da. Znaš kao, baš moraš, ono, a opet postoji granica koliko može budeš neprijatna, jer ne možeš baš previše da budeš neprijatna. Ipak, znaš, nisam tu ja kao Lana Nikolić, ja sam tu kao Lana Nikolić koja seda na tu stolicu pre koje su steli ono još 20 sjajnih voditelja, na primjer. Mislim, ja predstavljam sve njih zajedno. Nema tu mesta za moje pretarano ovaj... Da, da, ako... sad kad si pomenula novinar, pa sam pomislio kako, ne znam,
Nijedno. Ko je najbolji ikad radio voditelj? Za mene kao lično? Da. Ko je... Uf. Jel kao, pa imaš te... nekog ili ne? Imam ljude koje mnogo volim, ali to su ljudi koje lično volim. Mm-hmm. Moji omiljeni radijski glasovi su Ružica Rakovac i Ksenija Radović i Milica Đilas. To je neka postava sa 22-ke u kojoj sam i ja došla i one sve onako sjajno, nekako imaju vrlo specifične boje glasova, vrlo prijatne i to su moje omiljene voditeljke i koleginice bivše koje izrazito mnogo volim, ali kao, opet kažem, meni nezgodno mi je da kažem jer to su ljudi koje volim. I sasvim je drugačije kad ti nekoga znaš i kad kao gledaš ih kad ulaze u studio, kad rade, kad izlaze, znaš kako nastaje program, a drugo je kad ti kao slušaš nešto i ne znam, samo ti prija. Mislim, Žarko Obračević, ono, čovjek, mislim, kakav glas on ima. Znači, to je prosto da umreš, ono, onda, ko Bože, kako se preziva, sad ne mogu da... Aleksandar Božović. Ja mislim da je on na prvom, sad nisam sigurna da li je na prvom ili drugom. Taj čovek je speaker, mislim, on kakav glas ima. To je da se onesvestiš. Mislim, to su stvarno ljudi sa kvalitetnim glasovima. To je to, kako prepoznaš nekog ko se bavi time. Naprimjer, mi na poslu sarađujemo sa voiceover artistima i to. I ti još kad se on javi na telefon, ti fuzon, aha, dobro, okej, okay, sad mi je jasno prepoznaje što je ovaj čovjek. Mislim, prepoznaje se lako i meni je jako zanimljivo što meni ljudi često govore da se, oni ne znaju da sam se bavila radijom, ali kao prepoznaju nešto, čuju nešto i onda kažu kako pričaš, kako pričaš. I onda kažem, pa da, to je 8 godina rada na Radio Beograd. A je to, mislim, kažeš boj glasa, okej, okay, boja glasa, ali kao je li ima veze sa time, mislim, jel mogu da te ne prime na radiju jer imaš ružan glas? Mislim, ili... Ja iskreno mislim da ne. Ali to je moje mišljenje, moje stručno mišljenje, zato što mislim u ovom trenutku nema baš mnogo ljudi na radiju i onda pretpostavljam da bi sve što može da se popravi i ispravi, da bi ono, radili svi na tome da to bude bolje, ali ono što je potrebno, osim boja glasa koju ja nisam ni znala da imam, da budem poštena, jer kao ja sam samo volala taj posao, i ništa više od toga i nisam ni čula sebe, ja sam naravno mislila da grozno zvučim. Vežba je, mislim, i ono snimanje koje sam pomenula kad pa sam to, snimaš to. Pa slušaš, ali mi smo imali časove dikcije i ja sam imala veliku sreću da je mene podučavala Dušica Mijatović. I ono, akcentima i raznim drugim stvarima koje ti ono, pomognu da se snalaziš i da se od tvojeg glasa zapravo izvuče najveći mogući maksimum koji je moguć. I u suštini vežba je pola posla. Mislim, čak 70%, ja bih rekla. Pa da 30% boja je kao neka prijatnost glasa koja je neophodna da postoji, ali da je 70% čista vežba. Da. Imam predlog za radio kako isto da napravi zanimljiv program. Recimo, napravi emisije koje se bave lokalnim vestima, zanimljivostima, šta god, ali ih vode... To je u stvari, možda sam čak i to sa Goranom pričao, možda to je njegova ideja, nije siguran. Uglavnom... Patentiraj kao da je svoje. Da, da, da. Svoje. Da svaki ono radio ima, znači, emisije i svaku vodi neka osoba iz tog dela zemlje i priča o svojim akcentom. Kao što imaš, na primjer, mislim da ima neka romska emisija na romskom jeziku. Da, ja mislim da da. I onda kao imaš tako sa svaki, za ne znam, Razinski okrug, za ovaj okrug. Ja bih jako okrug, volila to da čujem. I onda kao tu, znaš, neki tračevi se bace, dobro, možda. Mnogo bih volila to da čujem, zato što opet na Radio Beogradu postoji neko, ne mogu da kažem pravilo, ali bilo bi dobro da ljudi pričaju što pravilnije, jer opet ti predstavljaš javni servis i treba da bude maksimum kapaciteta dosegnut kad se radi o nečem govoru. Moj inicijalni izvorni akcenat je isti kao tvoj. Ja sa tim akcentom nisam došla na Radio Beograd, već sam na fakultetu, ajde da kažem, govorila pravilno, kako bismo tumačili, književno pravilno, ali ja nekako, ja bih želela da postoji ta sloboda da kada dođe neko da može da govori kako želi, kako misli da treba. To je sloboda govora, valjda. Pa, za mene jeste, ali opet s druge strane mogu da razumem zato što se tu postavlja neka vrsta standarda i ljudi mogu izvan tog standarda da budu fleksibilni koliko god žele, ali opet treba da postoji neko mesto gde oni mogu da uporede. Aha, ovo je nešto što se zove književno pravilni govor, ajde tako da ga nazovemo, ili priznat govor, kako mi kažemo, šta je to pravilno. A onda ja u odnosu na to mogu da uporedim i da kažem. Pa, sve zavisi kako se postaviš prema tome. Mislim, ako se lupam, ako imaš radio koji je, što kažeš, javni servis, ima znači svi pričaju, svi voditelji, ali imaš emisije u kojima je baš namerno se priča tim i tim akcentom, kao ja ne vidim kako se to se ne
ne meša, koši se međusobno, mislim, da. Ja bih to jako volila da vidim. Mislim, bilo je čak nekih momenta gde su radile koleginice stvari koje se odnose baš na dijalekte, ali to je bilo u okviru nekih emisija. Da, da. I mislim, ja i dalje mislim da je to sjajno. Ma da. Da to treba da postoji, zato što postoji ogromna stigma oko toga kako se govori i koliko pravilno govorimo. Pa, to je baš loše. Ti ne pričaj mi ništa. Nego, imam ovo još pitanje isto. Kazi na karticu. Da, gledam ovamo kričkom oka i sve se osjećam loše, jer kao ti dok pričaš, ja kao pokušam da bacim da me ti ne vidiš, ali sigurno ti vidiš da ja skrenem ovom pogled. Ja ne vidim da ti skreneš pogled, nego ja razmišljam o tome također. Kao... To, opterati, isto savjet za podcastere, opteratite gosta svojim problemima da. Produkcijskim. Ne, gost ne treba se osjeća opušteno, treba da zna sve, da osjeća adrenalin. Šta, sad onda se opusti, a ti tu da drhtiš na stolicu. Samo ti da radiš. Ajde, rekla si da smo u ovome zajedno, šta sad? Nego, kako ti onda, kad, na primjer, u nekom trenutku sad znaš da privodi se polako kraju emisija i to, ali, mislim, ne može da za uvijek na sljedeću pričaš. Šta ti onda, kako da skreneš, a da ne bude sad nekulturno, da ne kažeš, e, dobro, došli smo kraju, znaš ko? Pa ne znam kako, šta je što nismo se sjetili da napravimo simulaciju, pa da pokažem direktno kako se to radi. Tu sam zaista dosta vešta i baš mora da bude neko ko, ne znam, da stane, da bi se ja uspaničila, uplašila i da ne znam kako da zaključim. U suštini, mislim, je jako jednostavno, kao i za ceo segment razgovora, ne mora da bude kraj, samo pratiš gosta ili gošću i zaključuješ odnosno na njihov govor. I sad ako ti to mene pitaš i želiš da se mi tu zaustavimo, ili ajde da kažemo da sam ja tebe to pitala i da smo nekako došli dotle, znači onda ti meni daš neki odgovor, onda ja kažem, e sada, znači pošto smo razgovarali o tome, tome i tome, i sada znate kako izgleda jedan podcasterski razgovor, što se sve nalazi iza podcasta, evo jedan finalan savjet pre kraja i onda kažemo, na primjer, savjet, posle toga da. Se zahvalimo svima i odjavimo se. Ali u suštini samo slušaš gosta i gledaš. To je pravilo za sve. Gde je pukotina, gde ti možeš da uletiš. Mm-hmm. Ono što je loše, što se desi nekad kad ti kaže, samo još ovo da kažem. To je kao, to je... Onda probija se kroz pukotinu pa, i onda kao, ja, može brzo. Jedna rečenica. Da, može u jednoj rečenici. Ili u tri reči. Ili mu kažeš jedna rečenica, on ode naravno u pet. Mislim, da. U suštini, ja mislim da je ključni savjet, pored onog napravite pauzu i to, prati gosta, ali bukvalno, ja ne znam kako to dobijem, znači ja gledam čoveku u mišiće, u lice, kako trepće, jel se umorio, jel se iscrpeo, jel me sluša, jel mu ono zastret pogled kao da će da zaspi. Bukvalno sve moraš da gledaš i na osnovu, ne samo na osnovu govora, nego na osnovu toga kako ti neko, kako se ponaša, kako izgleda, tako tražiš pukotinu. Ako vidiš da je odlutao, znaš, ti moraš da ga vraćaš. To je kao, to sam ti rekla na trenutku, to je kao da si psiholog. Znači, ja nisam ona tu stručna, ja sam filološkinja, ali stvarno se osjećaš nekad kao da ti moraš da vodiš računa, znaš, da. U kom je taj neko stanju. Tako i zatvaraš razgovor u suštini. Kad sam čuo sve ovo, i dalje mi je u glavi kao što uopšte neko intervjuše ljude. Pa, naporno, ne znam, bre. Opet, jeste jako naporno, ali s druge strane, ja sam radila različite vrste poslova. Ovo i dalje moj omiljeni posao. Mislim, intervjuisanje ljudi, razgovor sa ljudima, ali kao zašto? Ja volim to zato što volim da se ljudi čuju, volim da razgovaram sa njima, volim da se njihov glas čuje i najviše volim ako mogu da tome doprinesem. A s druge strane, pošteno da kažem, kad mene nekog zove da negde pričam, ja se odmorim. Jer onda, znaš, kao mogu ja malo da pričam nešto, taj neko da radi neka nešto. Neka misli da li koji je minuti kad će da mu... Nemo samo ja da mislim, da podelimo mišljenje. Da. Super. Pa dobro, ja mislim da si, ono, da sad mogu da vodim, na primjer, susretanja ili kod, kako se zove na druga misija isto, kod dva bela goluba ili nešto. ako se otvori ono neka pukotina u kadru tamo. Na neka pozicija ti zovite, možeš doletiš. Znam ja šta se radi i mene su naučili. Pa mislim da svako može, da naučite neke osnove i da svako ko želi time da se time bavi i da ono baš to radi, mislim da zaista nema ograničenja, ali da negde moramo da budemo malo i fleksibilni. Da. Ne možeš baš ti u tom prostoru da budeš fazonu, pa ne, ja želim da bude ovako. Da. Mislim, dobro, to je mašina cela, mislim,
nije to podcast. Ne, ne znam koliko je primenljivo u odnosu na podcast, u smislu, jer kao, ne, zvali smo tu, ti si setovao telo opremu, ali na radiju ima više ljudi koji učestvuju u stvaranju emisije, čega ljudi često nisu svesni zbog toga što samo mene čuju, na primjer, dok sam radila na radiju. Ali baš je hvala to da kažem da kao iza svake takve stvari uglavnom stoje timovi ljudi. I ako ti nisi okej sa timom, džabe. Znači ja mogu da budem najbolja voditeljka na svijetu, sa najprijatnijim glasom, sa najboljom dikcijom koja postoji. Ako se ne slažemo, mi sa jedne i sa druge strane stakla, nema šanse da bude dobra emisija. Znači ne smiješ se posvađaš sa tom. Pa ne bi bilo dobro. Što... To stvarno ne bi bilo dobro, to se jako osjeti u emisiji. Desi se, naravno, može se desiti svašta, mislim. Da se ne razumete oko nečega, da se desi neko proklizavanje, to mora da se sredi ako može momentalno, zato što jednostavno utiče i na tebe, jer ti postaneš uznemiran ili uznemirana. Da. I odmah ide, znaš, podizanje te tenzije. To ima i divne strane, jer ljudi sa druge strane stakla često znaju da te zasmejavaju i ono, baš sam to često radila i to sam mnogo volela, ali veliki problem kad ti to uradi 3 sekunde pred uključenje. Jer onda ti ne možeš da stigneš, da prestaneš da se smeješ, znaš, i onda kao, što da radim, ja stavim slušalice i kažem, evo kolege iz režije su se dosjetile nečeg smešnog, pa sam morala malo da se ne smejem, izvinite što sam ovako. Jer često se tako, što bi rekli naši ljudi, kliberim u mikrofon. Ali imala sam i to, znaš, pročitaš vic, ne daj Bože da pročitaš. Mislim, pošalju ti svašta, ono, i onda ti kao... Bilo je pravilo, mislim, to su mi rekli, ne čitaj poruke dok si u programu. Kad ide muzika, onda čitaš šta ti ljudi pišu. Jer mogu da ti pošalju stvari koje nisu baš prijatne. Mislim, možda ti kaže neko grozno vodiš, užasna si, grozan ti je glas. I sad, ne znam, ja u tom trenutku imam 23 godine, razumeš, zamisliti da ti kažeš nekom sa 23 godine, ono, grozan ti je glas. Mislim, ja sam ono, idem kući da plačem. A znam, vrte, ja uvijek mislim ko su ti ljudi što idu, ono, što se potrude da ti pošalju to konačno. Pa ja ne znam. Znaš, ajde čak i na YouTube-u da ti napišu komentar, to je opet manji trud nego da ti napišeš SMS poruku. Pa, Ne znam šta ih je motivisalo, ali kao, to su baš onako, i onda kao, ne čitaš te poruke, ja se ne bi uznemirio, ali ja kao, ajde, to sam jednom napravila tu grešku, baš heavy, i ona stigao neki glupav vic o nekom papagaju sa kojim neki ljudi kreću da prelaze granicu, i dalje se sećam, tipa 4 godine kasnije, i onda papagaj u stvari pokušava da se izbori za svoj život, ono, kao, da ga ne ukokaju pri prelaženju granice. I ja to pročitala pre nego što krenula, bukvalno na 3 sekunde, i toliko sam se smela da sam ja njima morala da objasnim, da sam rekla, izvinite, molim vas, meni je bukvalno pre 3 sekunde stigla poruka o vicu kome se nalazi papagaj, i ja sam to pročitala, ja sad nisam u stanju da normalno govorim, tako da ću pokušati sada da pročitam ovu poruku, to ti je ono kako reaguješ u kriznim situacijama, a vi ćete oprostiti što se ja ovako smejem, jer ja loše pričam viceve, ja ne umem da pričam viceve mirnim glasom, nego pričam i smejem se istovremeno, i onda sam ja bukvalno 3 minuta pričala kroz smeh, i ko je to preživao, preživao je. E, drago mi je da čujem, pored sveg te adrenalina i kao, znaš, koliko je zajebano da budiš na radiju, drago mi je da makar vicevi tamo žive, to mi je onako... Ima dosta, mislim, i ekipa je stvarno sjajna često i bude mnogo, mnogo šale u tom kontekstu, dok ide muzika, mislim, ti često izađeš pa se odmaraš, popiješ kafu, onda ide, mislim, neka priča ovako, kako da kažem, opuštena. Meni je to bilo pola posla kad ja uđem na emitovanje i vidim ko je tu, sa kim ću raditi na 1-2 sata. Tako da, čuvajte ljude, mislim, to je kao možda neki savjet sve ljude sa kojima radite. Ne, sad si me sa tom, sve vreme pričamo, ja sam u fazonu, a dobro, ipak podcast bolji i to, ali sad sa tim vicevima i to, znaš, kao, meni ovde, ja ne radim više, sam sam tu, nema više Zdravka da podvikne, da se nešto posvađamo, da mu ja kažem, ajde, ne. Da se nešto malo posvađamo, da se mirimo posle to. Ne, mislim, baš je kao, to je stvarno divna strana, a s druge strane, opet kažem, stvarno može da se desi svašta, mislim, ljudi dolaze, ono, umorni, dolaze sa nekim svojim stvarima, oni šta rade sa druge strane stakla, imaju dosta prostora da budu, kakve god žele da budu. Ja kad uđem unutra, nema prostora da budem nikakva, osim najbolja. Da. Jer kao, znaš, i onda je baš važno da to bude što je moguće bolje iznivelisano, sa čim god da smo došli, da to bude najbolje moguće. A to je onda veliki pritisak. Ja ovde kad dođem, ja imam, ne znam, jedini pritisak mi je to, da li mi radi kamera.
i to. Aha, vidiš, ipak znači manje stresa u podcastu. Pa jeste manje stresa. Da, da, dobro, ako nekad budem pokrenula svoj podcast, ja sumnjam da ću namještati ove kamere, pošto mislim ja, da bi bilo... Ja ti želim da ti plate čoveka koji će ti namještati kameru i zvuk i ti samo da sedneš lijepo i pričaš. Ja bi da, to volao. Zato što mislim da bi bilo opasno po kameru. Mislim da ja to namještam, pa onda bolje da ne diram. A zato što imam to kao što možda zaista i daje radio, to da postoje ljudi koji su stručni za određene stvari u koje ja zaista ne želim da se mešam. Da, ne interesuje ti. I onda znaš kao, mislim, ok, može da se nauči sve, ali kao ne mogu bre više ni ja sve da naučim, dajte malo ono odmor ako može, mislim, od učenja svega. E, pa da. A da odmore malo i voditelj ozbiljnih stručnjaka, lijepo se pretplatite na Patreon. Ovu epizodu sam ispritiskao Patreon, nikad nisam u životu, nisam rekao, to mi sad nešto zanimljivo. I zapratite zanimljivo. Ovaj kanal. Zapratite, subscribe. Ne, ali, pa dobro, jel misliš da smo prošli sve što je za kako da budeš dobar voditelj? I generalno dobro, nisam ja bila baš koncizna, ali bilo mi je drago da ovdje ne budem koncizna, to je negdje bila moja želja zapravo. To je zabranjeno. Muka mi više zaista od konciznosti. Baš želim malo relaksa. Mislim da negdje možda suštinska moja kao suštinski savjet, jer obično ja sam radila na radiju, nisam baš imala mnogo veze sa televizijom, ali mnogi ljudi žele baš da budu na televiziji, da budu viđeni, da budu ta poznata lica i prepoznati, i to nije ništa loše. Ali mi se opet čini da bi centralno mesto zbog kog neko bira poziv voditelja, voditeljke, bilo na radiju ili na televiziji ili u podcastu, da bi trebalo da bude usmeren na to ja želim da se čuje nešto što mislim da je važno. Ja to mogu da kažem i znam kako i znam sve ove forice o kome smo pričali, kako da ostaneš miran, stabilan, kako da reaguješ u krizi, i onda ću to staviti u službu tema i ljudi koji rade dobre stvari. A da, znaš, kao, iako nije loše da budem po zonu, ja želim da budem vidljiva, želim da, ne znam, budem poznata ili što god da je nečiji motiv, da bi trebalo ipak centralno mesto da zauzima želja za samim poslom, samim novinarstvom, samim izvlačenjem na površinu ili stavljanjem pod svetlo nečega, što je važno, da bi to možda trebalo da pretegne. To je možda malo teže sad u ovo sadašnje doba gde kao... Pa jeste, jeste. Ja kad razmišljam, ja sam u zonu, ja u ovom podcastu razmišljam ovako, što je zanimljivo. Volao bih da znam kao više o ovome. Da, to je isto dobar stav. Volao bih da znam više o ovome, sigurno ima još ljudi. Kako bi se vozi tramvaj, na primjer? Ja bih volao mnogo da dođe neki vozač, što, ili ono, kako se kaže ženska vozač? Pa ne znam. Vozačkinja. Možemo da izmislimo, ovdje nam je dozvoljeno. Inače, imala sam tu gošću, bila mi je žena koja vozi tramvaj. Ajde, da pozovemo da bi objasnili kako se vozi. Mada sam jednog čovjeka slučajno na stanici sreo koji vozi tramvaj, pa sam ga pitao. Ali sigurno tu ima materijala za sat vremena razgovora. E pa, lako ćemo. Eto. Divna strana novinarstva je, šta? Ja znam ko zna, ako ne znam ko zna, znam koga da pitam. Da. Ništa ne brini. Ja imam, na primjer, moj, kako ja nalazim goste, kad smo pričali, meni preporuči Dika, na primjer, 90%. To je drugar koji je bio prvi gost. I onda on kaže, ovi bi ti bili zanimljivi, Dika, ne znam, Sara, ovi, oni svi tako preporučuju. Dobro, uvijek pitaš neke ljude oko sebe, kao da imate za ovo. Mislim, to je u novinarstvu vrlo normalna stvar, da ti stalno, mislim, i stalno jedni drugi cijelom, ali imaš kontakt od ovoga i onoga, to je normalna stvar. I mislim da je to super, to nekako gradi neku mrežu i solidarnosti, i otvorenosti i podrške. Znaš, normalno je da ćemo pitati jedno drugo. Mi smo sad napravili ovdje podcast oko toga kako nešto voditi na određeni način, kako biti dobar voditelj ili voditeljka, ali kao meni bi bilo normalno, ti mene nazoveš da me pitaš kao, što da radimo u ovoj situaciji? Da, kao, usred emisije kao, Jelena, ovaj ovdje baš ono, dosadan. Ja, ja sam zvala tako Dušicu Mijatović koja je mene učila dikcije žena, i ja zovem, kažem, Duco, kako se ovo akcentuje? Dok ide muzika, ne znam kako se akcentuje, kako ću misliti. Aleksandar. Ja sam rekla jednom, kad sam, bože, znači dobro da sam se toga setila, da se malo izblamiram za kraj. Jednom sam rekla Aleksandrovac. Gafovi. Pošto mi to kao tome često pitaju, jesi nekad opsovala, jesi nekad pogrešila. Mislim, naravno da ja sam pogrešila, opsovala nisam. Nikad, ne znam kako zaista. Mislim, ja to pripisujem tom adrenalinu, jer sam znala da kad uđem, zaista nema mjesta za grešku. Da. U tom smislu, zaista ne bi smjela. Ali kao imala sam te vrste gafova. Imala sam ono kad sam mnogo umorna ili kad baš ono
ne mogu da se koncentrišem na nešto i to je normalno, to je ljudski. I onda sam nekako ostavljala prostor od sebi za to i imala sam to, kao rekla sam jednom u sred programa, ok, zabola sam. I bukvalno jednu sekund posle toga meni stiže poruka na Messenger od drugarice, kao idem ka zelenjaku, upravo sam čula da je neko rekao, ok, zabola sam, jesi to ti rekla, kao, realno? Ja kao, da, rekla sam. Baš sam imala ono, ili kao, ne znam, moram da proverim. Baš sam kao, da, ili čitam nešto, pročitala sam tekst pre toga i kao, proverila sam sve, gde ću napraviti pauze, kako to sve ide. I pojavio mi se nešto u vidnom polju, što ipak nisam videla. Znači, neka reč koju bi trebalo ili zameniti sinonimom ili tako nečim. Znači, ti čitaš i moliš Boga da se setiš do trenutka dok stigneš do te reči, šta da, znaš, kao čime da je zameniš. I onda snađeš se, pa mislim. Pa znači, snalazi se. Da, pa ukratko je u stvari je snalaženje. Snalaženje. Samo na mnogo brzo snalaženje. Brzo snalaženje i stvarno ono, možda kao centralna veština da budemo smireni. Dobro, mi smo snalažljivi narod. Mi smo snalažljivi i to je super i kao, samo mirno. Jer on, ljudi se obično jako uspaniče. Od panike nema ništa. Ako se ja uspaničim, uspaniči se tonac, uspaniči se muzičar i uspaniči se ono, organizator i šta će biti s ovom emisijom? A ne da je Bože gost da je video. Nema panike. Ali se uspaničiš posle, te stigne posle. Meni da, nekad da, posle da. Stresnih situacija ja sam tu mir, kao ono, super, okay, mirno, da. A onda posle kreće da mi se trese ruke. Da, kako da. Mnogo puta sam izašla baš tako, ili kad se prekine, znači kad ono, se ugasi lampice, krene muzika i ovako. Bukvalno mi se trese ruke. Tako da nije lako. Ko su mislili da je lako, sad znaju da nije. E pa dobro, eto. Pokucite na vrata. Ali je lepo. Da, pokucite na vrata tamo. Radio je u, zvanično, šta je ono, Makedonska, kako se zove ona ulica? Zvanično je na Svetogorska, jeste. To je ta ulica. Ne, zvanično je Hilandarska 2, ako se ne varam adresa. Ali radio je na uglu, tamo, Hilandarske i Svetogorske to. I ono. Ohrabrujem sve koji žele da se bave radijom, da pokucaju na vrata Radija Beograda, ne garantujem za ishod, ali ja želim ništa. Da svako prođe kroz to iskustvo koje želim da prođe. Pa sad. Ne more baš svi da imaju podcast. Da. Može, neka bude, mislim, neka bude i radio i to je vrlo jedno posebno mesto gde mogu da se nauče stvari koje drugde ne mogu da se nauče. Tako da, ne znam koliko sam ti pomogla u stvari sad realno, ali... Moj jasma nije ni bitno. Mislim, nije bitno u smislu šta, pomogla si mi i došla sam ispričala. U smislu kao, jesi naučio nešto kao novo ja što nisi znao? Naučio sam... Šta da radiš kad napriš lapsus? Da, i kako da sporije malo pričam, bravo, kad ne znam šta da pitam, kako da... Ma jes, kad budem preslušavao, tek da montiram. Ja, pa kad sam svesko, pa kad počneš da zapisuješ. Ma dobre, možda napravimo na neku skriptu kao... Izdiluješ skriptu posle, molim te procenat. Znači da, ti ove tvoje subscribera, ja procenat od skripte. Kako smo se na dogovorili? Sve se dogovorim. Pa ništa, ja mislim da smo se fino ispričali, meni je baš bilo prijatno. To nam je to, to je, meni je to isto je bilo to. Prijatno. Kako bi ti zatvorila, kako bi ti završila ovako sad, ajde ti. Pa, pošto ja volim ovaj podcast jako, onda ću se ja uzeti u slobodu da završim u tom tonu i da nekako ohrabrim i tebe da nastaviš time da se baviš koliko god u ovom trenutku nema nikakvih sad financijskih potpora. Patron, i ujedno da ohrabrimo priču. Ljude da podrže podcaste, pošto mediji ne nastaju sami od sebe, posebno kada se ljudi jako trude da bi to sve funkcionisalo. Ja bih voljela, bez obzira na ovo što smo ovde pričali i kao sve ove savete, da ti nekako ostaneš pri svom načinu vođenja, zato što je baš jedinstven i nekako blag i opušten, toga nam zaista nedostaje i eto, to bi ujedno moglo da bude i kao savet za ljude koji su ovo slušali, ako su do kraja izdržali, da budu u svemu što rade otvoreni, fleksibilni i radoznali. Ja sam bolje ne bi odjavio. Završnu reč, da. Svaka čast. Da, svaka čast dobro je. Hvala ti još jedan što si bila moja gošća. I izvini što sam te za malo borio kad sam otvarao vrata. Kad sam sad to rekli. Kažeš, da. Umalo me nije ubio vrat. Da, da, izvini. Da, sreće pa sam ostala živa i došla ovdje da pričam. Nema na čemu, bilo mi je baš drago i radam se da vidim da ovaj podcast sveta i da raste i da raste njegova slušanost i da nekako ne budem ja jedina koja govori u svom okruženju, ovi su baš carevi, nego da nas ima puno. Mi, ajde, pa uzdravljaj ti svoj podcast, da pokreneš. Sa srećom u Boma. To. Super. Ništa, to vam je to za ovu epizodu. Hvala što ste nas slušali, što nas slušate. Opet podsjetnik Patreon i hvala vama još jednom, a vi što niste Patreoni, postanite Patreoni, košta samo 2 evra.
Vidimo se. Ćao.